Poštovani gledalci, dobar dan. Na početku smo još jednog izdanja emisije Posle ručka. Mnogi kažu nije život jedan dan, a baš u jednom danu može da se dogodi nešto što nas potpuno promeni. Danas posebna tema, posebni gosti, životne priče koje opominju i podsećaju. Moje ime je Milena Ivošević i moja koleginica Dragana Mandić ćemo biti domaćini današnje emisije. Kao što smo rekli, današnja emisija jeste teška emisija gde ćemo govoriti o životnim pričama. A današnji gosti, to će da predstavi moja koleginica Dragana Mandić. Tako je, govorimo o temi koja je teška, a sa moje desne strane je Jelena Ivković, majka preminulog dečaka Gorana. Dobar dan, Jelena. Hvala vam što ste došli i što želite da ispričate vašu životnu priču. Dobar dan vama, vašim gledalcima i hvala vam na ukazanoj prilici. Mnogo vam hvala, mnogo mi znači u ovom trenutku. Također ovdje je i Nina Katana, majka preminule devojčice Nađe. Dobar dan, Dobar Nina, dan. I dobro nam došli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Hvala vama što želite to da ispričate i što želite da prosto ukažete na neke možda probleme koji se trenutno dešavaju. Da, kao Jeleni, meni znači poziv. Tako je, sa naše leve strane je porodica preminulog dečaka Luke Jovovića, to je njegova sestra Dijana Jovović. Dobar dan, Dijana. Dobar dan. Dobrodošli. I otac Dragan Jovović, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Hvala i vama što ste došli da porazgovarate sa nama i da gledaocima ispričate priču koja je vas zadesila. Hvala i vama na poziv. Na samom početku, ovih dana mediji najviše izveštavaju o tužnoj sudbini jedne trudnice iz Sremske Mitrovice koja je otkrila istinu o bahatom lekaru. Lekar je uhapšen, u toku je istraga. Ali ova priča pokrenula je i druge i ohrabrila je te ljude da ispričaju i svoju priču. Pogledat ćemo prilog pa nastavljamo dalje. Roditelji preminule devojčice Elene, rođene u opštoj bolnici Sremska Mitrovica, kažu da su bili spremni za dolazak svog prvog deteta. Otac Daniel u izjavi za medije objašnjava da su kupili krevetac i stvari, te da nije očekivao da će se desiti nešto loše. Nakon što je Marica primljena u bolnicu, više puta zvao je porodilište u Sremskoj Mitrovici kako bi dobio informacije. Navodno su mu rekli da je sve u redu i da ne brine. Prema svedočenju majke Marice Mihajlović, ona je primljena u bolnicu 11. januara nakon što je prošao termin za porođaj. Iako joj je rečeno da će biti urađen carski rez, porođaj je otpočeo prirodnim putem, ali došlo je do komplikacija. Kako kaže Marica, u jednom trenutku izgubila je svest. Međutim, kada sam došla sebi, previše njih je bilo oko mene. Bilo je 7-8 babica i bio je jedan doktor. Oko pola 11 već, on je mene pustio samu da se porađam i otišao je da porodi drugu ženu. Međutim, kada je video da ja ne mogu da se porodim, vratio se kod mene i dao mi anesteziju. Isekao me je jednostavno da bi mogli da nasilno izvuku bebu. Beba je bila preko 4 kilograma, znači nikako nije mogla da se rodi prirodnim putem. Sestrice su ga molile da me porodi na carski rez, ali on to nije hteo. Ne znam zašto, navodi Marica. 12. januara, u kasnim večernjim satima, Marica se porodila. Dete je, kaže majka, rođeno bez pulsa. Nakon toga, bebu su pokušavali da reanimiraju. Vratili su je u život. Srce joj je teško radilo. Mogla je pod aparatima da diše. Iza ponoći su je odveli u Novi Sad i sutradan ujutru su mi rekli da je beba preminula. Kroz suze ističe majka preminule devojčice Elene. Po rečima Marice i Daniela, u policiji su je saslušali i rekli da će krivični postupak biti pokrenut. Iz opšte bolnice Sremska Mitrovica stiglo je kratko saopštenje da se sprovodi unutrašnji nadzor povodom događaja, da je obaveštena zdravstvena inspekcija, te da će i javnost biti obaveštena o ishodima. Podsjetimo, Marica Mihajlović je ceo slučaj o mučnom porođaju i smrti bebe iznela na svom Facebook profilu. Prvo je iznela detalje samog porođaja, a zatim je najavila da će protiv bolnice i lekara podneti tužbu.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su MM, 45-godišnjeg lekara opšte bolnice u tom gradu, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška dela protiv zdravlja ljudi. Policija u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom u Sremskoj Mitrovici prikuplja podatke i obavlja sve potrebne provere radi utvrđivanja činjenica i okolnosti pod kojima se desio predmetni događaj, navode iz tužilaštva u Sremskoj Mitrovici. Marica je doktora MM, koji ju je porodio, optužila da joj je tokom porođaja pretio da će da je udari, smrska glavu, skakao joj je po stomaku i da je njenu molbu da joj uradi carski rez odbio. U opštoj bolnici Sremska Mitrovica, u okviru koje je porodilište, kažu da su tek preko društvene mreže saznali za optužbe, da ih niko od članova porodice nije obavestio, niti je došao da pita šta se desilo. Slike doktora i preminule bebe pre nekoliko dana preplavile su društvene mreže, iako krivica nije dokazana. Korisnici mreža delili su slike pomenutog ginekologa, nazivajući ga monstrumom u zahteve da mu se oduzme licenca i da se obesi u centru Sremske Mitrovice. O celom slučaju oglasila se i ministarka zdravlja Danica Grujičić. Pre svega želim da izrazim saučešće majci zbog gubitka bebe, kao i celoj porodici zbog ovog nenadoknadivog gubitka. Kao lekar i kao čovek, znam da se moramo boriti za svakog čoveka, za svaki život, a pre svega za naše najmlađe. Kao ministar, hitno sam 17. januara naložila izlazak inspekcije Ministarstva zdravlja na teren. Pored toga, naložila sam i spoljašnji stručni nadzor, koji podrazumeva da kolege iz drugih ustanova koji nisu učestvovali u postupku praćenja trudnoće ili porođaja, krajnje objektivno na osnovu svih činjenica i dokumentacije donesu svoj sud o ovom tragičnom događaju. Očekujem vrlo brzo izveštaj inspekcije i njihovo sagledavanje situacije. Spoljašnji stručni nadzor će završiti kontrolu i ispitati sve u roku od 2 nedelje, a do tada očekujem i obdukcioni nalaz. Tada ćemo imati sve činjenice i kompletnu sliku o tome šta se sve desilo, kako bismo mogli da postupimo dalje, izjavila je ministarka. Nakon slučaja porodilje Marice Mihajlović i Šida, koja je optužila doktora opšte bolnice Sremska Mitrovica MM za akušersko nasilje nakon kojeg joj je beba preminula, još jedna porodilja odlučila je da podseti javnost da je prošla kroz maltene isti tretman. Reč je o Jeleni Ivković iz Rume, koja je jedva dočekala da se rodi njen sin Goran. Ali i njeno dete nije preživelo. U ulozi ginekologa akušera nalazio se isti lekar iz opšte bolnice Sremska Mitrovica. Čuli smo ovaj uvod u ovu priču o kojoj ćemo između ostalog danas da govorimo. Ovde je sa nama i Jelena, kao što smo već rekli. Jelena, da li biste nam ispričali vašu priču? Šta se to zapravo dogodilo i šta u stvari jeste ono što možete da podelite sa našim gledalcima? Dobar dan još jednom. Ovako, ja sam se porodila 25. oktobra 2022. Znači, ja sam iz redovno kontrolisane trudnoće, sve je bilo u najboljem redu, beba je napredovala. Svoju trudnoću sam vodila u privatnoj klinici istog doktora, koju ima u Rumi, gde sam sve vreme u dogovoru sa njim. Kada se približio porođaj, zapravo termin mi je bio 18. oktobar, gde sam imala dogovor sa njim da ukoliko se ništa ne desi do 24. to je bio ponedeljak, da se obratim njemu i njegovoj babici kod njega u privatnoj ordinaciji, kako bi mi dali vaginaletu koja prouzrokuje i izazove porođaj. Znači, prouzrokuje kontrakcije i izazove porođaj. I tako je bilo. Ja sam oko podne 24. otišla, primila tu vaginaletu i vratila sam se kući kako bi pratila stanje. Gde sam se javljala i babici i doktoru kako napreduje, da su mi krenule kontrakcije i slično. Odlazim nakon 2 sata, 3, tako sad nisam sigurno tačno vreme, u porodilište gde me na prijemu mi je jedna babica koja mi je stavljena CTG i pritom dolazi doktor. Doktor je taj dan bio dežuran. Dolazi isti taj doktor i pregleda mi i kaže mi da sam otvorena samo jedan prst i da se smestim u sobu. A kada sam bila na CTG-u, babica mi je rekla kako imam lepe kontrakcije i da su kontrakcije 100 na 100. Ja zaista tad u tom trenutku ne znam šta to znači, ali
Znam da me boli, jedino što ja njima govorim sve vreme. Smeštena sam u apartman bolnice, gde se ništa ne dešava do 3 sata ujutru. Ja imam sve češće i češće kontrakcije i sve jačeg intenziteta, gde me 2 puta do 3 ujutru pregleda jedan isti taj doktor i još jedna doktorica, gde mi govore da je krenulo i da sam otvorena 2 na 3 prsta. I da dobila sam injekciju, da li je tad bio buskopan ili nešto, nije zaista ni bitno. I gde ja doktoru ponoć šaljem poruku da se ništa zaista ne dešava, da mi nije ublažilo bolove, da se isto također loš osjećam, da sam malaksala, da povraćam, da gubim svest. Gde, mislim, naravno, mislim, ne javlja mi se. Ujutru u 3 mi puca vodenjak i pregleda me babica i govori mi kako sam otvorena samo jedan prst. Pritom je gruba prema meni. Ja se vraćam da legnem da spavam. Ja se vraćam u sobu i ujutru oko 6:30 ja pozivam, zapravo oko 5 ujutru, pozivam doktora, mama, i govori mu da sam jako loša i da ne mogu više. On se pojavljuje oko 6:30 ujutru i pregleda mi i kaže mi i dalje ste otvoreni 2 na 3 prsta, idemo u salu na pripreme i ja odlazim u salu gde sam dodatno uključena na indukciju i babice mi govore da trebam da šetam i gde im ja govorim da ne mogu, da mi pomognu, da šta čekamo, kakva je procedura, šta, naravno ne dobijam tu odgovore. Gde sam oko 11 sati, 11:30 u podne, tražim epidural koji moram da primim zbog velike dioptrije koju trenutno imam. Gde ona, i govorim joj da mi je jako loše, da ću se ubiti, da ću skočiti kroz prozor, ne mogu više da izdržim. Ona poziva anestezijologa, a isto tako sve vreme da kažem da, znači, doktora viđam u 6:30 ujutro tad kada me je pregledao posljednji put. I gde on odlazi, ja ne znam gde, mislim, ja tada u tom trenutku mislim da je on tu. On se ne pojavljuje do 1 sat. Doktor prisutan koji je bio tu u sali i porađao ostale žene, ga je više puta zvao i govorio da se sa mnom ništa ne dešava i kada će doći. Gde je bilo svakih, zvao ga je sigurno 2 do 3 puta, gde je svaki put rekao stižem. Babica upoziva anestezijologa i ja dobijam epidural. Epidural dobijam iz 13. puta. 10 puta me bode samo jedan anestezijolog i kada nije mogla iz 10. puta to da izvede, epiduralnu anesteziju, gura mi ovako leđa i govori mi kako mi je kriva kičma i kako ja sa njom ne želim da sarađujem. Ispred mene stoji njen asistent koji govori, doktorice, ali pacijent je opušten. Znači, tad smo u sedećem položaju i ovako smo opušteni. Gde ona, eto, ako ja sad dobijem svoju koleginicu na telefon, ako je ona tu, ona će vama dati pokušati da vam da epidural, ako ne, šta da vam radi? Mene tad u tom trenutku hvata panika, jer znam da ne smem da se porodim bez... A je li izvolelo tad kad su vas toliko puta uboli? Pa jeste, ali mislim... Nakon tih svih kontrakcija i svega toga što osjetite, to je ništa, zaista. Mislim, trpite jer mislite da je gotovo uskoro i da ćete za 2 dana izaći iz iste te bolnice i da će biti sve u redu. Gde dolazi drugi anestezijolog i iz 3. puta mi daje anesteziju. Gde imam trajno oštećenje, imam trajno oštećenje, imam, ne, nemam trajno, izvinjam se, imam oštećenje stopala? Ne, da, da. Znači, prilikom davanja tog epidurala oštetili su mi nerv i prouzrokovali pad stopala. Znači, meni je utrnuta desna noga od kolena do prstiju i dan danas, gde sam bila na fizikalnim terapijama i kod neurologa i svašta nešto i gde su u svim nalazima imam da je to teško oštećenje. Gde nakon toga, nakon davanja epidurala, dolazi doktor u 1 sat, pregleda me i kaže i dalje 2 na 3 prsta ništa. Ja dodatno i dalje i nakon toga epidurala dobijam indukciju, gde
mislim, iskreno, mene tad u tom trenutku više ništa ne boli, ja više ništa ne osetim. Ležim i se stalno pitam šta čekamo. Pa kao da kreneš da se otvaraš. Gde u 2.20 moja porodica zove da pita šta se dešava, jer od 6:30 ništa ne znaju, od kako sam im javila da sam otišla u salu, gde babica govori porođaj je u toku. Ne zovite za 20 minuta. U 2.20 kreće fizičko i psihičko maltretiranje od strane doktora koji mi nasilno spušta bebu. Doktora mama. Tako je. Nasilno mi spušta bebu. Laktovima mi gura bebu da spusti u porođajni kanal. I to traje sve u naletima. Znači, guram i ja sve vreme tu sarađujem sa njima, guram, gde onda je pauza. I tako to traje 40 minuta. U 15.02 on odlučuje, u 15 časova on odlučuje vakum. Goran je rođen vakumom, gde u 15.02 se ja porađam. I, znači, meni je od 2.20 loše, ja gubim svest, stavljaju me na kiseonik. I kada je Goran rođen, skidaju moj kiseonik i stavljaju njemu. I ja tad u tom trenutku samo pomislim u sebi zašto ne plače. Mislim, ja ne znam, vidim da ne znam ništa. Ne znate da li je živ? Ne znam ništa, zaista. I vidim doktorku koja, vidim babicu koja pokazuje ovako i samo... Sad u tom trenutku razmišljam, ne diše, ne... Prosto nešto se, ne znam. Gde ga odvode ovako u ćošak te sale, ispred mene je ovako sa desne strane paravan. I to sad tako traje, ja više puta pitam šta se dešava, hoće mi neko reći, hoće s mojom bebom biti sve u redu. Nakon nekoliko minuta ja čujem aparat i čujem na aparatu bebine otkucaje. Tad u tom trenutku meni je lakše, jer kažem, o Bože, živa je. Mislim, i dalje ništa, zaista stvarno ne znam. A isto tako da kažem da je beba bila živa i jer sam ja bila, od kako sam primila epiduralu 12 sati, 12:30, do 2.20 sve vreme na CTG-u. Znači, čuli ste otkucaj srca. Čula sam otkucaj, znači beba je sve vreme bila živa. Znači, Goran je rođen bez srčane radnje i bez, gde je prilikom toga reanimiran i intubiran. Nakon svega toga, doktor dolazi da završi svoj deo, da me ušije i sve. Gde ja pitam doktore šta se dešava, hoće biti sve u redu s mojom bebom, bit će. Gde je on tad u tom trenutku jako agresivan, grub, gde govori kako on ne može ovako da radi, da on nema uslove za rad, da se pozove instrumentarka da ona njemu asistira, ona dolazi, on nju vređa kako ona ne zna svoj posao da odradi, kako je završila sam u srednju školu i slično. Zašto je to bitno uopšte? Pa on je tada u tom trenutku bio besan, nervozan, jer je video da je pogrešio. Mislim, ja ne vidim ni jedno drugo opravdanje tada u tom trenutku. Gde u 16:30 dolazi pedijatar i meni govori kako sa mojom bebom nešto nije u redu i da mora hitno za Novi Sad. I da ja potpišem papir da sam ja videla bebu. Mislim, ja sam tad u tom trenutku kada su oni meni bebu izvadili videla. Ali ja ne želim ništa da potpišem jer ja nju nisam videla. Nije bila kod mene i prosto ne želim. Meni tad u tom trenutku prolazi kroz glavu krađa bebe. Jer ja i dalje zaista stvarno ništa ne znam. Gde nakon toga ja u 16:30 se završava to ušivanje i sve. I doktor staje iza moje glave. Ja molim za telefon kako bi javila svojoj porodici šta se desilo, jer ne znaju ništa. Pedijatar mi odgovara da telefon nije dozvoljen u sali. Nakon nekoliko puta što sam molila, dobijam telefon, javljam porodici šta se dešava, paničim, plačem, zovem supruga, zovem sestre, majku i gde mi doktor staje iza mene i govori mi: Jelena, ja ne znam zašto vi ovoliko paničite, to se nama svaki dan dešava. Beba ide u Novi Sad zbog daljih ispitivanja. Ja tad u tom trenutku prvi put gruba prema njima i govorim da ne želim ni da ga vidim, ni da ga čujem, da se skloni i da ja njega ne razumem u ovom mom stanju.
Od tad ga ne vidim do mog odlaska iz porodilišta. Da li Goran taj dan odlazi? Da, Goran taj dan, ja isto tako mi nije, prvo mi nije bilo dozvoljeno da vidim bebu. Morali smo privatne veze da potegnemo da bi došli do načelnika bolnice kako bi dozvolili da ja vidim bebu. Gde u tom trenutku je bila neka divna babica koja je otišla kao čovek u isti taj boks gde je Goran bio i da zamoli pedijatra i ostale da ja vidim bebu. Da je uslikam i da prosto imam uspomenu. Gde oni to dozvoljavaju. Sad iskreno ne znam da li je ona uticala ili ta naša veza nije zaista ni bitno. Gde me spuštaju u hodnik. Došla je doktorka iz Novosadske bolnice, iz dečje bolnice, iz Instituta za zdravstvenu zaštitu dece i omladine. Jedna divna doktorka Đermanović koja mi govori da... Govori mi u kom je stanju zatekla Gorana, znači da je Goran reanimiran i intubiran, da je na respiratoru i da govori mi prosto proceduru koja je potrebna, znači 72 sata će biti na hlađenju, posle toga se uspostavlja temperatura tela, rade se sve potrebne analize, znači snimanje mozga, CT mozga i sve ostalo. Da li vama u tom momentu iko govori da je dete životno ugroženo? Ne. Niko. Ona prosto žena tad u tom trenutku mi je samo rekla šta je zatekla, isto kao i što piše na otpusnoj listi i sve. Znači, tad u tom trenutku ja vidim svoje dete, dobijam, znači beba je bila u inkubatoru i imala je cevčicu u ustima koja mi je bila povezana na respirator. Znači, Goran nije disao samostalno, znači disao je 3,5 mjeseca pomoću respiratora, gde ja nakon toga dobijam broj bolnice gde mogu da pozovem za informacije i u 8 sati da pozovem da vidim da li ima nekih informacije. Nakon toga sam smeštena u sobu, isto tako da kažem da kad sam dobijala taj isti epidural, bila mi je, ja sam samo osjetila da mi je utrnuta desna noga. Ja sam to njima rekla, preko trne mi samo desna noga. To tako treba. I kada sam želela da, kada su me prenosili na krevet, noga mi je desna, nisam mogla da vladam s njom, letela mi je. Gde mi je rečeno da će to biti sve u redu i sve okej. Gde su mi se nakon toga uspostavile i nadolazio mi fizijatar i neurolog. Ja sam otpuštena u petak. Tad u tom trenutku vidim svog doktora na vratima kada je došao u vizitu. Stoji i zaista ništa ne govori. Taj dan sam otpuštena iz bolnice gde mi je rečeno da ne moram da plaćam nikakvu nadoknadu zato što sam ja bila u apartmanu koji se plaća u toj bolnici. Eto, tako je doktor odlučio. E, sad ćemo ovdje da napravimo pauzu i nastavit ćemo dalje. Zanima nas kako se dalje odvijala situacija. Pogledat ćemo sljedeći prilog, je li tako, Milena? Tako je, pogledat ćemo još jednu tužnu priču pa ćemo onda kasnije i prokomentarisati o tom. Evo ovdje već vidimo fotografije Luke kada je bio mali. Ovo je verovatno plivanje za časni krst, je li tako? Ako se ne varam, možete vi već da komentarišete to što vidite. Da, Luka je plivao sa 11,5 godina za časni krst i prvi je doplivao do njega. Ovo je već malo stariji? Da, to je te fotografije gde je već tako stariji, to bukvalno su zabeležene nekih možda 2 mjeseca pred njegovo stradanje. Njegova maturska slika koju... Uslikao se i nije dao da se objavi nigde zato što ga je bilo sramota. Dakle, Luka je preminuo od posledica, dakle, saobraćajne nesreće sa 15 godina. Da, Luka je doživeo saobraćajnu nesreću 30. aprila 2022. godine. Otišao je motorom u jedan krug po selu. E, sad vidimo ovdje.
fotografije, dakle, nesreće. Ovo je njegova kaciga, je li tako? To je ostatak vizira. Vozila. Spomen ploče na mjestu gdje je stradao. Znači, spomen ploča je napravljena tačno tamo gdje je... Da, na tom mjestu gdje se desila nezgoda i gdje je on ležao svo to vreme dok nije stigla hitna pomoć da se zbrine. Evo ovdje vidimo jedan snimak gdje Luka hrani svoju sestričinu, vašu ćerku. Da, da. I ovdje su novinski natpisi, dakle, o tome šta se dogodilo i o osnivanju fondacije, o čemu ćemo također da govorimo. Evo, ja ne znam da li prvo da pitam sestru ili oca ko bi želeo da ispriča priču šta se to zapravo dogodilo tog dana kada je došlo do saobraćajne nesreće. Pa, on je otišao u redovnu vožnju, eto, bio od te deca koji će uvijek da pita da li može taj jedan krug, jer mi živimo na selu, nije to ovaj, ni neko veliko mesto. Bilo je nekih 9 sati možda kada je otišao. Otišao tačnije sa svojim prijateljem da popiju piće i sad ne znam šta se u tim momentima kod njega desilo, gde je on ustao iz čiste mira, što bi se reklo, i rekao mu je, sačekaj me tu, idem ja da se provozam jedan krug, da provozam drugaricu i vraćam se odmah. Gde on njega pita kao, pa da ti dam kacigu za drugaricu, on kao, pa ne znam, možda se neće voziti, kao, brzo sam ja tu. I izašao je, seo na motor i uputio se tamo, međutim, mi kasnije saznajemo da on tu devojčicu zvao, valjda u tom momentu se ona kupala, nije čula telefon i ajde on, dok se ona ne javi, napravit će on tu koji krug. Sad iz te sporedne ulice priključio se na tu glavnu deonicu puta gdje je došao do nezgode i posle možda nekih razvijenih 150 metara došao do kontakta tako što devojka koja je išla iz suprotnog smera tek tako skrenula u svoje dvorište bez pokazivača pravca, bez da pogleda situaciju i procjeni ispred sebe, znači bez zaustavne tačke, nije ga ni videla ni čula, samo je smotala. Kasnije smo, opet kažem, istragom saznali da je on nju uočio, da je otpočeo kočenje i sve, međutim, bežao je motorom koliko je mogao, ali nije imao gde da se skloni, zato što ona nije stala, nego njen auto se ugasio od siline udarca. Kada je došao do kontakta, tu u prednji točak njenog auta, njega je motor rotirao i on udara u vrata suvozača cijelim svojim telom, gdje ga odbacuje preko krova i on odleće na drugu stranu kolovoza. On je faktički iz te svoje trake odletao skroz u travu preko puta gdje je ta suprotna traka. Tu je ostao da leži dok ona za to vreme izlazi iz svog auta, utrčava u svoju kuću, zaključava se, verovatno objašnjava svojima šta se desilo. Za svo to vreme on je sam, dok prva komšinica koju je čula šta se dešava izlazi na ulicu i vidi da je nešto bilo, da neko leži. U tom momentu izlazi dotična sa članovima njene porodice, ali niko ništa ne preduzima. Komšije koje su čule udarac počeli su da izlaze i da zapravo uviđaju situaciju kakva je. Onda su oni odreagovali, pozvali hitnu pomoć, policiju. Ono što nas muči u svemu tome jeste što devojka koja je njega udarila je inače medicinski radnik, a gledala ga i nije mu ni ukazala pomoć, nije se udostojila ni kao čovjek, kao roditelj, jer je i ona roditelj da pozove hitnu pomoć, jer Luka zbog povreda koje je zadobio taj serijski prelom rebara, probila su oba plućna krila i on je nakon toga par minuta mogao samostalno da diše, ali posle toga je već počeo da krklja i pao je u svoju komu. U njega je bilo kobno, eto, taj nedostatak kiseonika. Igrom slučaja, devojka iz susednog mesta koju poznajem je naišla na mesto nezgode. Devojka inače volontira za Crveni krst i ona je jedina u tom momentu njemu i prišla da mu pripomogne koliko je to u njenoj mogućnosti. On je još uvek... Koliko je stigla hitna pomoć? Pa hitna pomoć je po pozivu možda... Pa koliko možda? 4-5 minuta. Da, do 5 minuta. Oni su ljudi što se tiče njihovog dela stigli relativno brzo, nego tu je pre toga nekih 6-7 minuta propusta napravljeno, nije se odreagovalo na vreme. Dakle, ta devojka mu je prišla,
da vidi šta ona može da uradi. Međutim, on je još uvek davao te neke znake, kolutao je očima i već mi je rekla da je tad već uveliko krkljao, ali i pritiskao je za ruku. I bukvalno posle par sekundi nije davao nikakve znake, upao je svoju komu. Međuvremeno je stigla hitna pomoć koja ga je prevezla odmah za Novi Sad. U Novom Sadu je već po prijemu sve bilo spremno jer su čuli da je u teškom stanju. Mi smo sve to kasnije saznali. Upravo sam to htjela da pitam, Dragane. Da. Kako ste vi saznali da se to dogodilo? Tog dana ja, supruga i starija ćerka, unuka i zet smo bili na svadbi u jednom obližnjem mjestu Karavuku. I mlađa ćerka koja je tada u to vrijeme bila polaznik u Sremskoj Kamenici na kursu za policiju je došla posle 3 mjeseca na vikend i jednostavno on je odlučio da ne ode ni na rođendan svom drugaru na 18. nego da izađe sa mlađom ćerkom. I mi smo na svadbi bili, kad mi je zazvonio telefon, nazvao me rođak koji mi je rekao da je Luka pao sa motora. Meni je onako bilo, da vam kažem iskreno, u samom tom trenutku tako neku bol sam osjetio jer nisam mogao da verujem da je on pao sa motora. Mislim, bez obzira što javnost kao javnost, ljudi kao ljudi ili ne ljudi će reći je šta dete sa 15 godina radi na motoru, ali on je bio dete posebnih sposobnosti i spretnosti, tako da sam ja jednostavno imao poverenje u njega. Znao je sve što se tiče i motora i kvadova i jahanje konja, vožnje, sve je znao. Izvinite, da pomenemo, on nije vozio motor u Beogradu, nego je u malom mestu vozio. To je, mi imamo obližnji salaš i to je neka relacija da mi živimo tu na izlazu, on tu po salašu, malo tu u selu. Šta je bilo njemu da te noći on ode na tu ulicu, to je glavni put prema Novom Sadu, da ode tamo, to samo Bog zna, ali ja sam uz put dok sam dolazio ostvarivao putem telefona kontakt sa tim rođakom šta se dešava i on kad mi je rekao evo stigla je hitna kao u besvesnom stanju je kao idemo za Novi Sad. Ja sam onda rekao suprug, on nije pao sa motora, on mora da je udario ili ga je neko udario jer znate kako ja kroz praksu znam pad sa motora ne izaziva take povrede, pad sam. Znači mora da udari u nešto da bi on bio u besvesnom stanju ili eventualno da ga neko udari da bi došlo do besvesnog stanja. Tako da kada sam došao na lice mjesta, parkirao sam se odmah tu na nekih 20 metara, supruga je tu bila uplakana, došla i moja sestra, okupilo se puno ljudi. Ja sam na putu video motor njegov i video sam auto koji tako poprečno stoji. I onda u trenutku kad sam gledao taj auto, odmah sam shvatio da je došlo do kontakta. Tada mi je osoba koja nam je, kad moram tako da kažem, usmrtila dete, prišla i rekla ja sam kriva, ja sam ga ubila. Išao je kamion, išao je ovo, on je vozio bez motora, vozio 170 i tako neke na te priče. Ja sam onako začuđen gledao i rekao šta priča ovo, nemoguće, mislim, to... I gledao sam mlađu ćerku da nađem koja se umeđu vremenu nesvestila. I onda sam uzao mlađu ćerku, stariju, odnosno suprugu i sestru, odvezao do kuće i otišao za Novi Sad. Tamo kad sam došao u Novi Sad, bio je, bez obzira slušam, izvinjavam se što slušam ovu priču u nekom negativnom kontekstu, ali ja kažem, jedna lepa stvar je ta dečija bolnica u Novom Sadu u kojoj mi moramo reći sve pohvalne stvari, naročito ja koji sam doživio najveću tragediju, taj profesor Papić koji nas je i dočekao i koji je uz njegov tim dao sve da u toku 9 dana dok su se borili za njegov život, jer meni je rečeno kad sam došao da su njegove šanse jako male, da ima 0,01% i da samo srce njegovo može da se izbori, što je bilo jako teško. Znači, imao je minimalne šanse, 9 dana je bio u komi, među vremenu su otkazivali organi jedan po jedan i 9. dan je naš Luka podlegao povredama. Nastavit ćemo. U svu neku negu i trud koji je taj tim
u toj bolnici dao, jednostavno nije imao šanse da se izvuče, nije dobio kiseonik na vreme. To je nešto što je bilo pogubno. Ta pravovremena reakcija je izostala i to je nešto što je, dakle, što ne može da se vrati. Tako je. Tako da nastavit ćemo o ovome i šta se dalje dešavalo i to je veoma značajno to što se dešavalo. Mi ćemo sada da pogledamo jedan prilog. On se također odnosi, dakle, na ovaj deo, da kažemo, akušerskog nasilja. Juče ili prekjuče, Jelena će da me ispravi, dakle, ispred bolnice u Sremskoj Mitrovici, upravo ona i Marica Mihajlović pozvali su, dakle, građane da dođu da se okupe i da kažu nešto veoma značajno. U prethodnim danima i ove apele koje je Jelena uputila, dakle, celoj državi. A sličnu sudbinu doživjela je i naša gošća Nina Katana, koja je imala praktično u isto vreme, dakle, rodila dete, rodila svoju ćerkicu Nađu, kada je i Jelena rodila Gorana. Slična sudbina ih je zadesila, a pre nego što počnemo da govorimo o, pre nego što nam ispričate vašu priču, pogledat ćemo fotografije iz perioda kada je Nađa bila živa i prosto kada se ona rodila. To je nešto da kažem, evo, imamo srećno, vi imate još dvoje dece, je li tako? Da, dva sina. Dva sina imate. Ovo je moj prvi tekst koji sam napisala iz bolnice. Sa koliko je Nađa rođena? U terminu je rođena sa 30 i malo pre, u stvari termina, 37. nedelja na pragu termina. 1. augusta 2021. Tačnije, naše bebe su preminule u slično vrijeme. Nađa je rođena godinu dana pre Jelaninog Gorana. Ovo je također da, pošto smo nas dve promijenile 6 odeljenja ili 7 sad slagaću u dečjoj bolnici u Novom Sadu, onda smo upoznale gotovo pola bolnice i sad nekako kad pokušam da se setim svega, setim se s osmehom na licu jer valjda organizam pamti, trudi se da pamti lepe stvari. I koliko je Nađa živjela? Nađa je živjela 17 mjeseci, od toga 2 mjeseca i 20 dana samo kod kuće. Tih 2 mjeseca, evo, ovo je slika iz parka Dunavskog gdje smo se slikale, išle smo, fotografisale smo se profesionalno, da kažem, išle smo na fotografisanje zajedničko, da imamo kao majka i čerka, jer ja sam jako željela devojčicu. Većina ljudi vija sina, ja posle 2 dečaka, kao i dosta majki, verujem, željela sam devojčicu i ispunila mi se ta želja. Pa smo birale te destinacije u Novom Sadu da mi ostane za uspomenu. I sada kada gledam fotografije, kažem, imam čega da se sećam. To mi je neka uteha. Ovo je naš prvi izlazak, odnosno drugi izlazak iz porodilišta. Računam ga kao prvi jer prvi put je izašla, par dana je samo bila kod kuće. Vratili smo se ubrzo u bolnicu, a ovo je taj put kada je izašla i kada smo cijelo leto proveli kod kuće sa braćom. Evo. Maj, jun, juli, u augustu, početkom smo već opet završili u bolnici i odatle nije onda izašla više. Evo, imamo pitanje, mama, da li Nađa na nebu ima šta da jede? To su braće pitale, je li tako? Da, ovaj dijalog naš sam iskoristila za jednu od svojih priča. Pošto sam posle Nađe napisala zbirku priča, po struci sam nastavnica srpskog jezika i književnosti. I onda sam njihove dijaloge i njihova pitanja pripisivala svojim likovima u pričama. I jeste, oni svašta nešto pitaju. Dan danas mi idemo kod Nađe na groblje i ono što mi je drago je što oni, kad odu na groblje, ispred Nađe su još dve bebe sahranjene. 2022. godište su malo mlađe od Nađe i onda ja sam njima nekako predstavila da se Nađa gore sa njima igra, da tu sam se i posavjetovala sa jednom mamom koja je izgubila dete. Ona je iz Švajcarske, ima također dvoje dece. Sa njom sam se posavjetovala jer ona ide i na psihoterapiju i pitala je psihologe da li je to u redu. I da oni budu nekako bezbrižni, da oni misle da je ona da oni znaju da je ona na nekom boljem mjestu. A ovo je prvi rođendan. Nađim prvi rođendan, 1. augusta. I posle toga 7 dana smo već se našli opet u bolnici. Nina, da li tokom trudnoće nije primećen problem sa bebom? Nije primećen problem i kako sam se umeđu vremenu informisala, jer sam u dosta... Redovno ste išli na preglede. Jesam, redovno sam išla na preglede. Tačnije, ja sam možda
u svom društvu majka koja je najviše puta išla na ultrazvuk. Imam, u nalazima možda 20-21 ultrazvučni pregled više različitih lekara. Ono na što bih ja želila da se obrati pažnja, ako ćemo od početka, to je na način na koji se gleda ultrazvučni pregled i na koji, način na koji se pristupa trudnoći. Dakle, ne samo da ne pripisujemo hajde sad sve lekarima, nego i da mi budemo obazrive koje sve testove radimo. Odnosno, kada radimo čuveni prenatalni test, da znamo da taj prenatalni test ne pokriva sve živo što mi mislimo ili što neki misle da pokriva i da poznate ličnosti ovim putem, molim, ne reklamiraju prenatalni test kao nešto što meni pruža sigurnu trudnoću. To nije tačno. Sigurnu trudnoću i mirno spavanje, kako one reklamiraju, to ti ne može pružiti prenatalni test, jer on ne vidi ni SMA, ne vidi spina bifidu, da ne nabrajam gomilu drugih dijagnoza. Postoji nešto što se zove amniocenteza, gde postoji određeni rizik na 200 žena. Jedna izgubi trudnoću zbog tog zahvata. Međutim, to je zahvat koji je pouzdaniji od prenatalnog testa. Također, dobar ultrazvučni pregled. Ja sam trećerotka i nekako se desilo da posle dva zdrava sina, ja zdrava, prava, mlada, ali tako žena, tako su svi doktori govorili kad odem na preglede. Sećam se rečenice doktorke sa ultrazvuka kada nađenog ekspertnog, kada je rekla vi mama nosite jednu divnu, lepu devojčicu sa vašim očima, da ima moje oči, što i pogodila, jer nađa zaista ima kestenaste oči kao i ja. I to je ponovila, jedno više puta je ponovila da nosim zdravu, pravu devojčicu, gde sam se ja opustila. To je bila 23. četvrta nedelja i nakon toga je zaista to sve bilo bezbrižno dok nisam završila na patologiji trudnoće u Novom Sadu. Manjak plodove vode nije ukazivao ni na koju drugu, da kažem, ni na kakve defekte sad određene. Prosto praćena sam zbog toga. To je pred sam porođaj? Pred sam porođaj, mjesec dana. Mene su porodili kad sam ušla u 9. mjesec, jer je plodova voda toliko nisko pala, a znamo da ne može beba bez plodove vode. Ja sam porođena i konkretno sva tri puta ja nemam žalbe na sam porođaj, ali eto, tu su naše priče različite. Nemam žalbe na tretman, ali hoću da naglasim da sam se ja prvo dva puta jako dobro porodila, u smislu da sam bila i poslušna i da su moji porođaji bili jako brzi. I da je, hoću da naglasim da je sve dobro i da se sve dobro odvija i da su prema tebi ljubazni kada ti se porođaj odvija dobro. I da zato iz tog razloga treba da ustvarimo svi koji smo dobro prošli na porođaju zbog svih onih koji nisu. Ne znači to što ja jesam prošla dobro, a Jelena nije, da sad neko tu laže. Prosto Jelenini problemi su bili na samom porođaju i moji su se problemi počeli dešavati posle porođaja, tačnije odmah nakon što je Nađa izvađena iz mog stomaka. Odmah su vidjeli, primijetili su izraslinu na leđima i najpre su mislili da je to muško dete, da je prenatalni pogrešio. Međutim, ja sam znala čekam devojčicu, onda smo vidjeli da je to neka dijagnoza, ne znamo koja. Ja sam mislila da ćemo sa tim brzo kući da idemo, da je to nešto što će samo da se otkloni. Prosto ne znaš, nisam iz te struke medicinske. Bebu su odmah odvojili od mene, Nađu su odveli u dečiju bolnicu. Tu sam imala jednu sestru koja nas je fotografisala i hvala joj do neba. I dan danas ne znam njeno ime i prezime. Imam te fotografije Nađine sa porođaja. Ona je odmah tamo odnesena u bolnicu. Ja sam izašla posle 17 sati iz porodilišta. Tu također imam da naglasim nešto što ja sad, evo, ne znam, pričali smo o imenima lekara. Ja ne znam ime lekarke koja je meni prišla posle u dečijoj bolnici, pedijatar, i veoma neprijatno mi se obratila. Jer kako ona meni počela da nabraja Nađine defekte na telu, to su sad ta rascep kičmenog stuba, što se nije znalo u suštini šta je. Rekla je samo ima neki defekt na leđima, ne znam, ima na prstićima nešto, ima na, kod pupka. Ja sam sad onako izgubljena bila, uzela sam telefon i beleške jer nemam papir. I rekla sam ja ću samo da zapisujem doktorka jer sam izgubljena, tresem se evo kao i sada kada se toga setim. Ona je na to meni rekla da sam veoma nekulturna, da ostavim telefon i da je saslušam. Da sam opet, da, da sam nekulturna i ja sam rekao, doktorka, ja ne mogu da pamtim. Inače, dobro pamtim i u redu, ali tad nisam mogla da budem posebno što okolo čuješ ostale bebe i porodila sam se dva puta pre toga i sve je bilo u redu i znam kako je lepo kad se porodiš, kada je sve dobro. Prvo dva puta je bilo prirodnim putem ili? Sva tri puta je bilo prirodno, s tim što sam sa Nađom dobila ja tu indukciju.
kao i Jelena. Kod mene je išlo školski sve do momenta dok nisam se porodila, kažem. Eto, onda ja imam u suštini problem, pošto sam 17 mjeseci sa Nađom bila u bolnici i kada sam bila kod kuće, Nađa je bila tada u bolnici, mi smo je posjećivali. Želim da skrenem pažnju na način na koji se saopštavaju bitne informacije pacijentima. S obzirom na to da smo mi promijenile preko 6 odjeljenja, najprije želim da pohvalim odjeljenje neuroepileptologije i neurohirurgije, gdje smo zaista, to su ljudi koji su moje dete čuvali u bolnici. To je dečija bolnica u Novom Sadu. Oni su čuvali moju Nađu kada sam ja izlazila, imala koronu i nisam mogla da budem tu. Kada sam ja slavila rođendan svoje dece odrasle, kada sam ja imala napade panike pa više nisam mogla da budem u bolnici, oni su moju Nađu kao svoju pazili. Ja te žene sa neuroepileptologije danas zovem Nađine tetke. Jer Nađa svoje tetke neke nije ni stigla da upozna i prosto je to tako. Dakle, ne želim da nikako da pljujem cijelu bolnicu i da javno iznosim o cijeloj bolnici nešto loše, ali u momentima saznanja dijagnoze, kada je meni najviše podrške trebalo, nailazila sam na pojedince koji se nisu dobro ponašali. Ja i dan danas ne znam imena, jer ti lekari kada uđu u vizitu, lekarsku posetu u moj boks, oni se ni ne predstave svi. Za spina bifidu sam saznala tako što je lekarska vizita od njih 10 ušla. Jedan doktor je njima nešto mrmljao, moram tako da kažem, jer je pričao nepovezano. U jednom momentu je rekao spina bifida. Mi smo tada čekali nalaze, mislivši da je nešto drugo, bezazlenije od spina bifide. I ja sam ustala, onako iznenađena, i rekla sam: doktore, da li sam ja to čula, da ste vi rekli za moju Nađu da ima spina bifidu? On je pogledao u oči i rekao: ne, niste dobro čuli. Par dana kasnije dobijamo pH nalaz koji potvrđuje spina bifidu. Dakle, on je mene slagao. Dan danas ne znam ime tog lekara. To je problem saopštavanja. Želim da znam ime lekara koji najpre dođe na porođaj. Mi smo u podređenom položaju na tom porođaju. Mi ležimo sa nogama raširenim u vazduhu. Dolazi neki nepoznat čovjek i on najpre, njemu je to 5 sekundi, treba da kaže svoje ime i prezime. Isto tako i kada mi saopštava dijagnozu. Dakle, morate reći svoje ime i prezime kada prilazite pacijentkinji koju ćete pregledati, najintimniji deo tela. Da me pita da li je to u redu. Ja kažem: jeste, u redu je. A ne samo da se obraća sestri kao da ja nisam tu. To je taj problem akušerskog nasilja. Prvo da vidimo šta je nasilje, a šta nije. Da li je nasilje kada se vikne na trudnicu, porodilju, ženu koja se porađa u stvari. I da li je nasilje kada, o nećemo da pričamo ovome što je doktor, pomenuti doktor radio, ali po meni je nasilje i kada mene neko konstantno ignoriša, ja zovem pomoć kao što meni žene pišu da im se dešava. Za mene je nasilje kada neko mi kaže da sam posle porođaja nekulturna jer želim da upišem dijagnoze svog deteta, i to je za mene vrsta nasilja, jer ja tada se tresem i neko treba da prepozna. Moja ideja je da bi trebalo prilikom saopštavanja informacija da pored tog lekara postoji neki psiholog koji kada lekar izađe bude uz mene tu dok se ja tresem i dok ja pokušavam. Kada su takve informacije u pitanju? Kada su informacije kao što smo muž i ja dobili na hodniku bolnice, da će Nađa biti dete sa veoma posebnim potrebama. Znate li šta znači za majku jednu kada, i oca kada čuju nakon dva, opet ponavljam, dva zdrava deteta, zato što ti navikneš da je sve lagodno u životu, da je sve med i mleko. I onda dođeš u bolnicu i shvatiš da će tvoje dete živjeti sa veoma, veoma 3 puta istaknuto posebnim potrebama. Život ti se okreće na opačke, a to saznaješ od osobe koja se samo okrene i izađe i nema je više, a ti ostaješ sam. Sa tom vešću, da. Imamo još jedno uključenje. Prvo, dobar dan, ko nam se javlja? Halo, dobar dan. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Zovem se Aleksandra, zovem iz Svilensa. Ja nisam porodilja, još uvijek. Rođena sam još 83. godine, ali sam igrom slučaja i jedna od, pa recimo, 1% beba koja je preživela ono što se meni desilo kad sam se rodila. Porođaj je protekao ok, tata mi je bio lekar i službeno, pošto je bio vojni lekar, otišao je u Libiju. Međutim, mama je ostala sama i on je prosto zamolio koleginicu i medicinsku sestru, odnosno patronažnu sestru, da vodi računa ukoliko nešto pođe po zvuku, kao da je predosećao.
I mama dok se porađala, ona je samo čula babicu, jer porođena sam u Narodnog fronta. I to ono što ste govorilo, srećna vremena. Da bi čula babicu koja je samo rekla, ne tako nisko šta smo rekli, dva prsta od stomaka. Znači, oni uopšte nisu znali, moja mama nije znala da su to bili na praksi. Studentkinje ili učenice, ne šta li već. Uglavnom, ja sam otpuštena iz bolnice sa visokom ocenom i kao sve je u redu, pupak u redu, sve je u savršenom redu i puštena kući. Da bi kada su te doktorke koje se igru srećom uz Božju pomoć, srećom, znači ta doktorka i ta medicinska sestra došle kod moje mame da me vide i kad su me odvile, one su se samo pogledale i nisu vam ih htjeli ni da kažu. Ja sam sa bukvalno dva dana starosti primala kristal penicilin. Jer se meni otvorila jama na stomaku. Koja je lečena jako dugo i svakog Božjih dana doktorka i sestra su dolazile po 4-5 puta dnevno da me obiđu, prepoviju, pregledaju i da vide da li će da me zateknu živu. Kažete mi, je li to bilo do pupka ta rana se stvorila, je li tako? Od loše higijene, kako su vam to povezali ili kako se dogodilo? Prenisko su ocekli pupčanu vrpcu. Prenisko su ocekli pupčanu vrpcu. I oni su to fino lepo zapakovali ko paket. Rekli, ok, sve, beba je u redu, malo je neraspoložena, još nisam ni bila ni malo onako, 3 kilo i stavljate, ništa, ne nešto velika, ne nešto mala, normalna beba. I da bi se ispostavilo posle dva nakon puštanja iz bolnice, da eto, otvorila se strahovita rana i da sam ja morala da primam kristal penicilina, da nisam imala ni, kažem vam, 3-4 dana starosti. I to danima. I posle koliko ste ozdravili, izvinite, posle koliko dana, nedelja, posle koliko ste ozdravili? I da li je to imalo neke posledice? Ja, posle koliko sam ozdravila, morali smo da idemo i u bolnicu u Kragujevac, pa je nam mesec, dva. Mesec, dva. Sigurno. Pa da. Je li imate možda pitanje neko za naše goste u studiju? Eto, htjela sam samo da kažem da se osjećam, duboko se osjećam sa njima, jer ja sam nastavnik, ja sam pedagoški radnik. Ja sa decom radim, od 1. do 8. razreda. Znači, jednostavno sam osoba koja volim decu i volela bih, što kažu, sutra i svoje dete da im. Ali eto, htjela bih samo da im pružim, da kažem, da se trude, da se razumem njihov strah, jer je i mene strah. Nakon što čujem ovakve priče, pogotovo što bi bila starija prvorotka, tako da bi to bilo tek strah. Ali eto, želela bih da im pružim podršku, makar moralnu, i da im kažem da se potrude, da veruju da ipak, neće se ponoviti tako nešto, kažu da ne bi trebalo da se ponovi. Hvala vam na ovom uključenju i zaista eto i na lepim željama. Želimo i vama da se ostvarite u ulozi majke, naravno, kao što i vi sami to želite. Ja bih se vratila sad ponovo na vas, Jelena, da nam prosto ispričate epilog toga svega. Kako se završila cijela ta priča u vezi sa vašim sinom? Da, ovako. Pa, prvi kontakt sa doktorom nakon svega toga dobija moj suprug tog dana, kada moja prijateljica zove njegovu suprugu da se javi na telefon jer se satima ne javlja. Nakon toga uspostavljaju kontakt i on njemu govori da se beba zaglavila i da sam ja krivac, da ja nisam dovoljno gurala. Da ste vi krivac? Da, da ja nisam dovoljno gurala i da je prosto to izazvalo, ali eto, to nije ništa strašno. Jelena će u četvrtak ili petak izaći kući, a beba će u sredu. Onda samo svež vazduh, priroda i to vam je najbitnije. Gde tada u tom trenutku moj suprug dobija drugu liniju,
zove ga neki drugi doktor iz bolnice, gde on njemu govori čućemo se, vidjet ćemo se. Svakako imam još pitanja, moram da prekinem. On njemu tu se završava, posle toga ga je isto također zvao, gde se nikad posle toga nismo ga videli, niti smo ga čuli. Gde smo 3,5 meseca u dečijoj bolnici, ja sam zbog svoje noge, zbog oporavka i svega, bila prinuđena da budem kući. I gde sam za novu godinu 10 dana bila u dečijoj bolnici na 4. spratu kao majka pratilja, gde mi je to stvarno bilo strašno. Na svaka 3 sata sam silazila. Znate, kad dolazite u tu bolnicu i kada je Goran u nekom boksu gde ima još beba i gde dođete jedan dan, jedne bebe više nema. Vi mislite, mislim, proživljavate isto što i oni, isto što i te porodice. Znači, upućeni ste u sve, u kontaktu ste sa svim tim majkama. Gde mislite, desilo se, sigurno je otpušten u kući, videla sam skinut je s respiratora. A onda dođe sestra i onda vas samo poklopi i kaže, nažalost, ti i on preminuo. I onda se zapitate, hoće se vama to nekad desiti. Gde sam sav taj boravak Gorana u toj bolnici imala, to je intenzivna nega dečije bolnice, gde sam imala stvarno, smo imali, ne znam, divan boravak u smislu, svi ti lekari su zaista bili prema nama, bili su nam kao roditelji. Svaki, često smo razgovarali sa njima, govorili su nam da nas smire, da prosto da nam približe njegovo stanje, koje, znači, to je, dođete jedan dan, jedna dijagnoza, drugi dan, druga. To su dijagnoze od kojih se čovjek zaleti, mislim, prosto. Ja ću sad morati da pročitam, jer ne bih mogla ovako sad da ne bih nešto izostavila. Dijagnozu sa kojom je Goran primljen u dečiju bolnicu, znači, to je dijagnoza perinatalna asfiksija i hipoksična ishemijska encefalopatija. To znači da je Goran bio zaglavljen u porođajnom kanalu i da je ostao bez kiseonika. Gde Goran je preminuo 8. februara. Goran na svom, znači na otpusnoj Goranovoj listi ima 9 dijagnoza. Znači, Goran nije disao samostalno. Bio je sve vreme na respiratoru. Imao je dodatno propratne infekcije i sve što prati. Kažem vam, 3,5 meseca smo suprug i ja svaki dan išli u posetu. Svaki drugi dan smo se testirali na COVID. Gde smo nakon ta 3,5 meseca gde smo se borili, mislim, zaista smo slali mailove u klinike, u inostranstvu, sve, samo da vidimo ali postoji nešto da se desi. Iako su nama doktori davali stvarno male znake da će, prosto, on je bio u komi, on je, mislim, on je bio biljka. On nikad nije osetio ni mene, ni ja sam imala priliku da on bude, da oni mene njega daju, da ja njega držim i sve, ali znate kako oni, kao kada vam daju ovu fasciklu, kako vam daju, tako vam i uzmu. Znači, on apsolutno nikad nije osetio mene i nikad nije imao nikakav pokret. Dobro, to vi mislite možda da vas nije osetio, ali... Pa mislim, bio je stvarno u teškom stanju, znači bio je u komi sva ta 3,5 meseca. Gde su tog 8. februara njemu otkazali svi organi i preminuo je zbog teškog oštećenja mozga, to piše na njegovoj otpusnoj listi. Obdukciju nismo radili jer ja nisam tad u tom trenutku želala jer je svašta nešto proživeo i operacije i gde mu je ugrađena, nije stoma, nego za... Trahiokanila, to je znači da mu, gde je bio povezan respirator. Znači, imao je neke operacije, prosto nismo želeli više da ga seku i da se pati i prosto nekako u miru da se to završi. Nakon svega toga, eto, dođe i ta sahrana, završi se to i, mislim,
ne prođe to vas nikad i nikad ne može vreme da nešto zaleči. Ali prosto borite se i mislite bit će nešto bolje. Desit će se nešto, nekad će pravda izaći. Ja sam više puta na svojim društvenim mrežama pisala o svemu ovome, gde me niko nije podržao. Jesu moji prijatelji, jeste Nina, jeste... ali to zaista nije bilo nekog efekta u smislu da je ovako se, kao sad, kao što je slučaj Marice, izašao u javnost. Gde nakon toga vi se suočavate i sa tim da morate da za njegov prvi rođendan umesto sale, umesto torte, balone i da pripremate prvi rođendan, vi vidite po obližnjim grobljima i gledate najlepši spomenik da bi dobili ideju da to bude nešto najlepše, jer ništa drugo ne možete da pružite. Nina, vi ste verovatno imali neku sličnu situaciju kada je u pitanju, dakle, vi ste proslavili taj prvi rođendan, ali... Jelena i ja se, nažalost smo se povezale zbog toga što obe delimo bol zbog smrti deteta. Jelena se meni javila porukom u DM, s obzirom na to da naglasim da ja, od kako sam počela se borim sa nađenim dijagnozama, pišem, vodim taj svoj blog, gde sam se povezala sa dosta žena i kako koja žena nešto doživi poput Jelene, javi mi se. Ispostavilo se da Jelena živi blizu mog mesta i tako smo se povezale. I ovo što Jelena kaže za spomenik, to je nešto strašno, jer imaš želju i kada dete tvoje ode da naglasiš da je postojalo. Zato mi je drago što sam ovde. A strašno mi je što sam ovde zbog razloga zbog kog sam došla. Nas dve smo razmenjivale, kažem, fotografije spomenika, zato što ja, strašno mi je da ja fotografije nađenog spomenika šaljem svojim drugaricama i da ih plašim i da doživljavaju stres, s obzirom na to da sve one hoće sada da ili čekaju drugo ili žele drugo dete. Ne želim taj stres da proživljavaju, tako da sam se povezala sa ženama poput Jelene, da na neki način prolazimo to zajedno. I mnogo mi je žao što se moralo desiti sada u Srbiji da neko dete, da još jedno dete umre, pa da se desi peticija i da se desi to da odobre prisustvo lekara na porođaju. Ali opet, bolje ikad nego nikad. Ako je već to potrebno da se ime Gorana Jeleninog, ime moje Nađe i ime Luke, da se koriste u te dobre svrhe, da se dese određene promene. Ja sam Nađu Katanu, moram da naglasim njenu smrti, sve posle smrti na društvenim mrežama sam oblikovala prema tome da ljudi čuju i da se više ne desi nekome kao što se desilo meni. I moram priznati da što se tiče samog pregleda ultrazvuka na porođaju, desilo se određene promene, jer sam ja recimo čula da doktorka koja Nađi nije videla dijagnozu, sada bolje gleda. To sam čula, kako da kažem, iz pouzdanih izvora, da je više pregleda imala i to je ono što je meni važno. Ja ne želim ni da tužim, ja od tužbe zaista nemam ništa osim novca. Novac ću sama zaraditi, ne treba mi. Ali mi treba to da znam smrt nije besmislena njena. Također bih žela da naglasim tu sobu koja je ležao Goran. Nađa je par dana pre nego što će Goran da bude doveden na intenzivnu negu. Nađa je bila na tom mestu gde je Goran. I ja se sećam samo na svojih ulazaka tamo. Gledala sam dve bebe. Ono što je meni stvorilo prvi napad panike, jedan od prvih napada panike, jer kad sam prepoznala, Nađa je već godinu dana bila u bolnici, prepoznala sam jednu bebu koja je tu, kako sam ja izračunala, bila godinu i po dana. I ja sam onda, uhvatio me napad panike, jer sam se uplašila, Bože, šta ako i moja Nađa tu bude bila godinama. Jer sam čula da neke bebe u stanjima u kojima je bio Jelenin Goran, to je to stanje kada dete doživi hipoksiju, odnosno kada se desi nedostatak kiseonika u mozgu, deca mogu da leže prema medicini i do 10 godina u takvim stanjima. Imamo i takve slučajeve od 5 do 10 godina. Mene je ta pomisa užasavala. Ja sam se u to vreme borila sa
bez ikakve, kako da kažem, podrške stručne. Sa tim mislima između da priželjkujem da se završi, da moje dete Bog uzme sebi ili da se desi neka promjena da ja mogu da idem sa svojim detetom u kući. To su užasne misli. Užasne misli bez ikakve podrške. Kad kažem ikakve, ne treba meni lekar da pruže podršku. Nije lekar koji ti saopštava dijagnozu taj koji treba da ti bude podrška i da sedi sa tobom i da razgovara dva sata. Potrebno je stručno lice, više stručnih lica. I lekar je između ostalog stručno lice i između ostalog treba i onda zna kako saopštava nešto. Da, oni treba da paze kako saopštavaju, ali pored njih treba da postoji još neka osoba koja će da bude uz mene. Nema nas mnogo koji doživljamo takve vesti. Sreća, nije nas mnogo. Ina, koliko znaš sličnih ovakvih sudbina kao što je Jelena? Želim da naglasim da u Budi Human fondaciji mnogo dece imamo sa cerebralnom paralizom, odnosno CP skraćeno. I mi si mislimo šta je to u stvari CP? To su problemi sa mozgom, odnosno dosta njih upravo je preživelo ono što Goran Jeleni nije preživeo. I sada kada govorimo o preživljavanju te dece, govorimo o životu sa veoma posebnim potrebama, da se tako izrazim, to su deca koja kod kuće ne mogu ni da se okrenu, ni da sednu, ni da jedu. Govorimo o majkama koje 24 časa, namjerno kaže majke jer očevi su tu, ali rade, majke su 24 časa sa decom, hrane ih preko sonde, kao ja što sam Nađu hranila, hrane ih preko pega, to je cevčica koja ide kroz stomak. Imamo sada, evo iz okoline Odžaka, moja prijateljica, još jedna prijateljica, nažalost, iz bolnice, koja je dete dovela kući sa aspiratorom, sa respiratorom, sa kanilom u vratu, sa sondom, ugrađen mu je, čini mi se, posle sonde i peg. Govorimo o medicinskim pomagalima koja su medicinska pomagala sa intenzivne nege. Dakle, govorimo o majkama koje postoje u Srbiji i kojima treba pomoć i kada izađu iz bolnice. I ja se trudim kroz svoj blog da na tome insistiram. Jer kada moje Nađe više nema, meni je sad problem da ja tražim krivca. Ja ako budem svoju energiju potrošila na traženje krivca, a mogu da ih nađem ako hoćete sad da vam iznesem 10 njih, ja nemam ništa od toga, ali imam dosta od toga što pišem, pričam i što se trudim da se bolji tretman porodiljama, trudnicama obezbedi. Da pomogu drugima. Da. Ja bih Lukinu sestru pitala, vi kad ste saznali da je Luka poginuo, šta je vama prvo prošlo kroz glavu? Zapravo ne da je poginuo, nego da je imao udes i posle toga da je preminuo. Šta vam je prvo prošlo? Pa mi se javila da je on pao s motora i ja sam na taj poziv da je pao s motora krenula kod svojih za Ratkovo i ajde ono u toku vožnje kao možda sam trebala da proverim, možda su ga odvezli u hitnu. Mislim, pad s motora, niko nije mislio da je to tako fatalno. Međutim, kada sam ja stigla kod nas kući, mama, tetka i sestra su bile tamo, sve nešto nepovezano, vidim ja, nije ni malo naivna situacija, tata već otišao za Novi Sad. Ali dok nisam otišla, nisam mogla da pretpostavim i opet otišla sam u bolnicu, tata već bio tamo, još je tad bilo ono vreme korone da nisu puštali svakog, ja sam ušla i to je ta milisekunda koju ću pamtiti dok sam živa. Čovjek nikad ne zna što se kaže kad nekog posljednji put vidiš, ali osjetiš, tek posle shvataš da osjetiš na neki način. Ta milisekunda dok su njega prevezli iz te sale gde je bio na ispitivanju do lifta kako bi ga odvezli gore na odeljenje, to je bilo moment jedan gde sam ja potrčala prema njemu i samo sam videla da je izguljena cijela desna strana i da ima masku sa kiseonikom na ustima i u tom momentu je izašao doktor koji je došao do tate i rekao je, znate kako, mi smo odradili što se tiče pretraga sve, završili smo taj deo, mi ćemo njega držati u veštačkoj komi do srede, onda ćemo početi postepeno buđenje, vratni pršljen mu je polomljen, to je kao sanirano, zbrinuto za sada, kao eto idite kući i to je sve što su mogli oni da nam kažu. Nikad neću zaboraviti da kad smo izašli iz bolnice, ja sa tatom pričam, ja kažem, kako možemo sad da ga ostavimo? Znači, meni je bilo nepojmljivo ko će da dočeka tu srijedu da se on probudi. Mislim, niko nije imao u glavi da to može tako da se završi. I taj, svaki taj naredni dan je funkcionisao maltene isto. Roditelji su odlazili u posetu, on je bio u toj veštačkoj komi,
kad god zoveš, stanje je stabilno, niko ti ništa konkretno ne govori, iako znaš da je teško, ali opet nadaš se, jer ajde, vodiš se time, mlad je, zdrav je bio, sportista, jako srce, sve će to biti kako treba. Međutim, kako su dani prolazili, kada je ukinut taj lek koji ga je držao u komi, Luka se nije budio i dalje, svi su videli da nešto nije kako treba, ali veruješ i misliš da su sve to iskušenja, da će doći dan kada će se sve to dovesti u neku normalu. I znam da smo išli u manastir Tumane i u povratku smo svratili da ga mama i tata vide. I mama je isto izašla u jednom momentu onako uplakana i kao dobio temperaturu, ne mogu da mu skinu temperaturu. I sad, da li to neprihvatanje da ga možda gubiš ili da je loše ili da sebe možda ubeđuješ u neke laže. Ja kažem, pa dobro je, imam i ja dete, kao, ma dobro je, kao, dobio je osip. Ma to je sve verovatno od temperature, znaš, bit će to dobro, vidjet ćeš. To se ispoljava kao, bitno je da se ispolji na telu. Vodila sam se time, da. Međutim, njemu je u nedelju bio kritičan dan gde su mu radili, kako se zove što su mu radili? Drenažu. Drenažu, da. Otac je bio tamo sa bratom, dok to nije bilo završeno, izvukli su mu neku količinu tečnosti i da je rečeno kao da ujutru, ponedeljak ujutru ne zovu, jer treba navodno kao neki konzulijum lekara da zaseda. Mislim, kad malo razmisliš kakav konzulijum, njega nisu smeli da diraju, njemu faktički mozak bio mrtav odmah. To smo tek posle saznali da je po prijemu mozak nije nikakve znake pokazivao. I u ponedeljak otac i majka odlaze u posetu kao i dane pre toga i po ulazku tamo zateču katastrofu jer njima je Luka faktički na oči umro. Tu su ga već jednom pre toga izgubili, da su ga povratili, međutim držali su ga u životu možda narednih pola sata i izgubili su ga. Ali za sve te dane i dan danas, evo posle nepune dve godine, jednostavno neprihvatanje i meni je nekako nepojmljivo da on može tek tako da ode. Da ga nema. Da. Dragane, kako vi danas gledate na sve to? Da li imate neki, da kažemo, način kako se borite protiv toga? Vidite jednu stvar. Najveća duševna bol na svetu je gubitak deteta. Naročito ako izgubite dete na svoje oči, kao što sam ja to doživio. Čekajući 9 dana u sedećem položaju, šta će se desiti sa mojim Lukom, razmišljajući o nekom izlazu, o nekom modelu da se spasi ono što se spasiti može. Tražio sam kroz neke analize tragedija drugih ljudi, tražio sam sebe kako da spasim familiju ukoliko dođe do onog najgoreg. Ja ovom priliku moram da kažem i da se zahvalim ovom velikom prijatelju Igoru Juriću koji je doživeo tragediju, ne kao i mi, možda još i goru, ali sve njegove neke reči i neke savete koje sam dobio od njega sam pokušao da unesem u praksi i puno mi je pomoglo. Gubitak deteta je zaista najteža stvar. I ne postoji model kako se izvući iz toga. Mnoge porodice nakon gubitka deteta propadnu. Te porodice kroz jedno kratko izvesno vreme ostanu same. Verujte mi da majka kao majka koja je kod nas u pravoslavlju bliža od oca, potone psihički. Otac se oda alkoholu ili tražeći krivca ili sebe kriveći. Tu dolazi do jednog raskola i raspada bračne zajednice. Pogotovo ako je to bilo jedino dete. Ja sam se na neki način ne tešio, ali sam se vodio tim putem ako je Gospod Bog hteo da uzme mog Luku kao najboljeg dečaka, a imam još 2 ćeri i unuku. Morao sam da nađem model da spasim njih. Jer u ovom trenutku, u tom trenutku, ja i moja supruga nismo bitni, bitni su oni. Šta bi moj sin u tom trenutku hteo? Hteo bi da se ja borim
da ne pokleknem, da ne posustanem. Teo bi da se izborim sa mojom decom. Koliko god nekome to zvuči čudno, ali ja sam jako religiozan, verujem i samo me ta vera drži. Uzimajući u obzir činjenicu da ovo što je poštovana majka iznela, da na društvenim mrežama svi daju podršku tamo nekim negativnim stvarima, kad se pojavi neki, kad moram da kažem, kreten, onda ima 1000 lajkova, kad se pojavi neka majka koja se bori u vapaju za svoju muku ili ljudi poput nas za svoju tugu, onda nailazimo na neke tamo bolesne komentare, svakakve, šta ti ja znam, ali nažalost mi živimo u jednom modernom, sotonističkom, demonskom vremenu gde su te neke moralne vrednosti bačene po strani. Očekivajući da ću naići na ono što sam kroz vreme naišao, o tome ću kasnije da kažem, ja uz veliku podršku moje dece, mi smo osnovali fondaciju. Fondacija koja će se boriti za najugroženiju oblast u državi, a to je saobraćaj. Koliko god sistem, režim ne želi da prizna, ali najveći problem nam je saobraćaj. Mi od nove godine do dana današnjeg imamo 15 usmrćenih lica u oblasti saobraćaja, što je pokazatelj da li mi živimo u miru ili u nekom ratnom vremenu. Evo, o tome ćemo da govorimo. Imamo i prilog upravo iza motociklističke nesreće. Mi imamo nekoga na liniji. Dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan. Izvolite. Zovem iz Vranja. Ja sam se porodila pre 24 godine sa prvim sinom. 22 imam i drugi sin. Sa prvim sinom sam prošla jako loše. Znači, otišla sam na porođaj ujutro oko 6 sati. Onda, taj doktor što me primio rekao mi je da će sutra uveče da me porodi, jer meni je pukao vodenjak i onda, kao nije strašno, dao mi injekciju da odmaram u pripremnoj sobi i da ću da me on porodi sutra uveče. Međutim, je moj suprug došao u bolnici da se raspita, da pita za mene, za bebu. Doktora kog je sreo na hodniku, rekao mu je daj mi 50 eura i ja ću ženu da ti porodim za sat vremena. I on normalno dao je 50 evra samo da se ja porodim. Međutim, taj doktor me stavio na sto, pregledao, uključio indukciju, infuziju i ja njega više nisam videla. Znači, taj ceo dan, ceo noć do sutra ujutro. Onda dolazi drugi doktor, pregleda me, kaže još nije za porođaj, vratite je u sobu. Ja odem u sobu. Znači, 10 puta su dolazili sestre, babice, doktori. Mislim da su svi što su imali u Vranjskom porodilištu, da su me svi pregledali. Na kraju sam ja upala u depresiju. Znači, nisam mogla više da izdržim od one indukcije. Ja sam dobila bolove. Znači, ja sam ceo dan i ceo noć imala te jake bolove, kontrakcije, a nisam se otvarala, nisam mogla da se porodim. Međutim, kad je došao uveč u 7 sati taj doktor, posle 2 dana, znači, koji je rekao da će da me porodi, oni su rekli, kad me je video na stolu, kaže, šta će ova žena na stolu, ja sam je stavio, znači, u pripremnoj sobi da je ja porodim. Kao, i pita mene, kao, šta ćeš ti ovde, rekao doktore, odakle, ja znam šta ću, mene doktori stavljaju. I on kaže, ništa, špricite ženu bensedinom, dajte joj neka se smiri, da li vi vidite da je ona upala u depresiju, u porođajnu krizu, ona neće moći da se porodi. I onda su me vratili. Znači, od 7 sati do 10 ja sam spavala, ono, kad su mi dali tu injekciju, ona me smirila. Dolazi babica i kaže još malo... Kažite mi, molim vas, koliko je dugo trajao celokupno taj porođaj? Nismo shvatili... Pa eto, kažem vam, znači 2 dana, to su 48 sati. I kažite mi, kad ste se konačno porodili... Oni mene stavljali na stolu, skidali, stavljali tog doktora, više moj suprug nije mogao da nađe. Znači, on je otišao kući, završio svoju smenu i njega uopšte ne interesuje šta je sa mnom. Da bi me taj doktor... porodio u 12.05 uveče.
Znači, ja sam ga molila, bukvalno, znači, da me porodi carskim rezom, ne znam, pitala sam koliko košta da me porodi na carski rez, jer ja više ne mogu da izdržim. On je bio prijatan, za razliku od ovih drugih, rekao je, ne, polako, smiri se, znači, ima šanse za normalan porođaj. I hvala Bogu, znači, porodila sam se normalno, dete je dobro, hvala Bogu, opet kažem. Znači, ajde da kažemo da je to bio splet nesretnih okolnosti. Kad sam sa drugim sinom otišla na porađaj, znači, doktor koji me primio, isto mi vodenjak puko, kaže, ništa, ajde, idemo na stolu. To nije mnogo trajalo, znači možda 3-4 sata, ali kad je ono, kad sam trebala baš da se porodim, da izađe beba, znači, kaže, guraj, ja guram koliko mogu, znači, ne mogu ono da izguram. Gospođo, ja se izvinjavam. On je bukvalno skočio na mene, onako ruke stavio sa laktima, pritisao me u stomak, znači, dete je izašlo, ali meni je pukla materica sad, tačno koji deo, šta je puklo. Da vas pitam samo, izvinite, da li ste u bilo kom od porođaja imali nekih komplikacija nakon trudnoće? Dakle, videli smo kod Jelene da sam porođaj je bio problematičan, kod Nine tok nakon porođaja. Da li ste vi imali nekih posledica nakon porođaja na vama ili pak na deci? Pa imala sam, ne, sa decom nisam, hvala Bogu, znači kako je on pritisao, znači izgurao dete, meni je pukla materica i onda su oni komentarisali to što sam ja mogla da čujem kao da je vodim operacionu salu, da me operišu, da me odstrane matericu i čujem neko kaže ne možemo mi ni da stignemo do salu, mi ćemo da izgubimo do salu. Znači ona toliko krvari nego da se ušiva to gde je puklo, znači da se šije ono. I on je doktor pola sat se borio sa tim krvarenjem, ja sam već izgubila svest, znači nisam mogla više, nisam znala za sebe, znači nisam mogla da mrdam, u nesvesti sam bila, da bi posle toga mi se pojavio miom i to su mi rekli da je od porođaja, da je meni odstranjena materica. Hvala vam mnogo na ovom uključenju i što ste podelili vašu životnu priču sa nama. Zaista, evo, znači, videli smo ime raznih, dakle, i trudnoće i porođaja i neke žene prosto mogu da se porode prirodnim putem, neke ne mogu. Prosto tu je jako važna procena lekara da je dobra. A mi sad imamo, je li tako, anketu, ako se ne varam? Tako je, pogledat ćemo anketu, šta posle ovakvih priča i da li se može krenuti dalje. Dobro jutro. Da li žalite nad svojom sudbinom ili koračate napred? Koračujem napred. Ne žalite ni za čim? Pa, nešto bi malo drugačije uradila, ali... Ne žalim. Koračam napred jer nemam zašto da žalim. Sve ono što je bilo lepo, bilo je. Dolaze još bolji trenuci, tako da nemam razloga da žalim. Pa, nema šta za čim da se žali. Znate, svaki ima neku svoju sudbinu, kako bih rekao i sad... Koga da napadam, koga da branim. Treba čovjek da bude zadovoljan onoliko koliko ima, znate. Zašto bi želio? Sve je zdravo, sve je fino, sve je zgodno, sve ima. Nema šta da žalim. Koračam napred, naravno. A žalim za neče. Evo, pogledali smo anketu. Jelena, kako posle ovakvih teških trenutaka i sve što si proživjela, kako nastaviti dalje? I povratiti tu možda neku veru u život? I sve oko sebe. Da, pa imam jako veliku podršku porodici i prijatelja. Koliko je to važno? Mnogo. Zaista od prvog dana, od kako se to sve desilo, zaista i prijatelji, porodica naravno, prijatelji, jako velika podrška. Mislim, tražite utehu u, evo ko što sam ja našla utehu u Nini, da sa njom podelim, da je pitam nešto. Znači, tražite utehu u onim majkama koje su nešto slično proživele. Mislim, znate, kad sa svojom sestričinom odete na grob svog deteta, gdje ona svaki put bude jako srećna. I kaže mi, Keka, hvala što si me dovela. Gdje uzima Goranove igračke
igra se i pita kad ću on sići, kad će doći da se igra sa mnom. I onda vi tim trenucima nemate šta da odgovarite. Mislim, šta ja njoj da kažem tada u toj, tim svim trenucima? Gde imate sestre koje bi volele najviše da se tu njima desi. Ako me razumete. I onda vam sva ta podrška mnogo znači. Mislim, ja, jako je bitno da naglasim da ja mislim, ne optužujem, ne mislim da su svi ginekolozi, akušeri ovakvi kao ovaj doktor iz Sremske Mitrovice koji je mene porodio. Mislim, to je jako bitno da naglasim. Ja sad svoju trudnoću vodim kod dva divna doktora koji su se ponašaju prema meni kao... Ok, jesu oni doktori sve, ali oni razgovaraju sa mnom. Znači, koliko je teško da se opredeliš za drugu trudnoću posle ovakve porođaje kako da, je prošlo? Pa negde sam razmišljala da možda nemam drugog izbora. Da prosto, nažalost, umanjim bol drugim detetu. Da prosto se nešto lepo desi. Mislim, svo to vreme me mnogo držala, mislim, vera. Mnogo sam se ja negde okrenula crkvi, mnogo mi je pomogao moj sveštenik iz mesta iz kog sam, otac Goran. Nekako tu sam nalazila utehu, razgovorom s njim, da je prosto Božija volja i da je možda i bolje da je tako. I tešila sam sebe. Tešila sam sebe i onda do trenutka kada se desi ovo sa Maricom, onda vas to dotuče. I shvatite da niste jedini. A da li vam je to samo sad, kako se to kaže, rane zagrebalo, ponovo osvežilo ili... Pa nikad to ne proći, ali dodatno vas potrese i to. Jer, mislim, prosto saosećate se sa tom porodicom. I onda pokušavate nešto da promenite. Evo, u 20. januara, u subotu, su bili ti protesti. Jedna divna ekipa Kreni promeni je i 2022. isto skupila peticiju preko 190.000 potpisa kako bi dozvolili pratnju majkama na porođaju, gde su juče to odneli u Mitrovačku bolnicu i gde se načelnik ili Mitrovačka bolnica oglasila i prihvatila taj zahtev. Znači, trebalo je da se desi... Trebala su dva života da ispaštaju. Tri. Evo, mislim, ima još jedna devojka iz okoline Mitrovice koja se javila i ispričala svoju priču da se desilo od strane istog ginekologa. Znači, trebala su tri života da ispaštaju da bi se nešto promenilo. I više od toga. I više od toga. Više od toga, ali tri poznate, što kažete. Da. Izašla u javnost. Baš tako. I danas su isto tako otišli ispred Ministarstva zdravlja kako bi sa svim tim potpisima, kako bi se promenilo da to bude besplatno u svakom porodilištu u Srbiji. I nadamo se iskreno da će odgovoriti prosto sa pozitivnim ishodom i da će, mislim, to je tad u tim trenucima, majkama je to sve. Verujem da je moj suprug ili bilo ko drugi bio tad u tim trenucima tu da se možda to ne bi desilo. Mislim, ne bi se sigurno desilo. Da li bi iko to dozvolio? Da, nasilje i... Tako je. A Dijana, koliko, na primjer, bol i patnja gubitkom bliske osobe, konkretno brata, može da bude parališuće da se nastavi dalje? Ja sam više puta rekla, nemaš mnogo izbora. Ja sam roditelj. Moje dete, ja kažem, valjda to život tako namjesti da najveću ljubav je doživjela od njega. I... on je svoju najveću ljubav pokazao njoj. Kad se tako nešto desi, izgubiš deo sebe, ali nemaš izbor u smislu da sad možeš mnogo da odlučuješ. Možeš da potoneš i jednostavno da te nema, da ne postojiš, jer si već i ubijen, jel te? Ili da nađeš taj neki tračak za koji ćeš se uhvatiti i gurati napred i dalje. Moj brat nije zaslužio da završi tako, ali samim tim ako bih ja ućutala, ako kažem, o njemu se više ne bi ni čulo. Tako da je moja dužnost da pričam o njemu tako bi on živeo kroz mene i sutra kroz moju decu. Isto tako dužna sam i svom detetu da
malo ga je imala, a mnogo se može ispričati, tako da sam joj dužna da joj nadomestim onaj deo koji ona propustila. Isto tako, ja ne mogu, evo opet sam malo pre rekla da ne mogu da prihvatim i nikad neću prihvatiti činjenicu da on je tu. Živim tako kao da je tu negde, fizički. Kao da se pojavi. Da. I ne da se tešim, ali jednostavno to me gura dalje. I ne verujem da bi on meni mogao da oprosti i da bi uopšte mogao da prihvati, da vidi da se sad sestra ili ja predamo ili da možda patimo i previše. Mislim, patimo i boli. To je nešto što nikad neće proći. I ljudi koji kažu da vremenom bude lakše i da vreme može da ublaži rane, ne. Možda samo vremenom negdje naučiš da to postane sastavni deo tvog života. Ali da te manje boli, da ti je manje teško, nije tačno. Svaki naredni datum bitan po vas ili praznik bude još gori. Napravi se taj neki propust 2 godine kako ga nema. Izgubila sam negdje u svojoj glavi koliko bi on godine imao. Sljedeće godine bi bio punoletan. I to je ono što ćeš ti svake godine da se pitaš kakav bi on bio sada. Ili kad dođe to neko vreme da se opredeli za neki dalje život, šta bi on radio. Ili, razumete šta vam pričam? Nešto što, za čega ste ostali uskraćeni. Iz tog razloga nemamo pravo da odustane. Ni ja, ni moja porodica. Jer to je nešto što, malo pre kada je Jelena govorila, nisam htjela da se ubacim, ali jako bitna stvar. Kaže, morala su da stradaju 3 života. Stradanjem jednog člana strada cijela porodica. To je ono što mi imamo problem u društvu, da je mnogo uništenih porodica, da niko nema sluha za tako nešto. Gubitkom njega izgubiš sve, ali moramo naći ono nešto što bi nas držalo. Samim tim moramo nešto pokrenuti, jer mi svakodnevno, da se razumemo, prolazimo pored takvih problema. Po društvenim mrežama, pogotovo, kao što ste rekle, objavljujete to, retko ko podržava. Mislimo, nas ne može da zadesi. I onda kad nas zadesi, očekujemo nešto. Izgubili smo empatiju, izgubili smo razumevanje, izgubili smo ljudskost. Potrebno je da vratimo to ljudima kako bi nešto mogli da promenimo i kako bi nam možda nešto bilo bolje. Ali još nešto što želim da dodam na odgovor na ovo pitanje jeste da bez obzira na tu bol i na tu tugu i na priče po strani i sve što se desilo, jako je bitno da si ti svestan situacije, da si ti svestan koga si imao, koga zapravo imaš. Opet kažem, velika razlika bila između mene i mog brata. Ja sam njega očuvala i on je uvek bio na neki način kao moje dete i uvek će ostati moje dete. Tu ljubav koju smo nazvali imali, to ili osjetiš i doživiš ili ne znaš šta je. Drugi deo ove emisije počet ćemo sa jednim prilogom iz Vranja, gde je također naša koleginica Milica Jovanović uradila prilog, ali to je novi slučaj gde je beba preživela, ali se ne zna kakve bi mogle da budu posledice. Da vidimo o čemu se radi. Nalazimo se u porodičnom domu Snežane Jović, koja je prijavila lekare Vranjskog zdravstvenog centra policiji zbog, kako je rekla, nehumanog porođaja i mi smo tim povodom došli da razgovaramo sa njom i da saznamo više detalja na ovu temu. Najpre, hvala vam što ovim teškim trenucima ste izdvojili vremena i što razgovarate za naš program. Hvala i vama. Kakva je situacija, kako izgleda uopšte taj nehumani porođaj, ako možete ukratko da nam kažete? Bilo je strašno. Življavanje. Ne znam. Kako se osjećate uopšte nakon ovako jednog traumatičnog događaja? Pa još uvek nisam svesna toga. Još uvek sam u šoku. Šta se konkretno desilo vašoj bebi? Beba je izmorena, izmučena. Izvukli su je vakumom i posle je rađena reanimacija 10 minuta. Hvala Bogu, pa je zaplakala. Eto. Beba se rodila, ali rezultati su pokazali šta? Da snima glavice pokazao da nešto nije u redu. Jedan deo glavice, mozga. Jesu li lekari imali neki komentar na to sve? Ne.
Koja je trenutno vaša najveća briga u vezi sa zdravljem deteta i čemu se nadate? Pa nadam se, ja se nadam da će da bude u redu i još uvek ne mogu da verujem da, da je u stvari ovo na papiru istina. Kako ste doživjeli podršku ili nedostatak podrške medicinskog osoblja u tom trenutku tokom porođaja? Kako su oni prema vama postupali? Strašno. Mislim da je moglo drugojačije da bude, da je bilo carskim rezom mnogo bezbolnije po mene i po moje dete i eto. S obzirom na to da je jako bitno da kažemo da ste majka troje dece, kako su prošli prethodni porođaji sa prve dve devojčice? Prva devojčica isto ovako rođena, nije vakumom, ali isti porođaj, 2012. godine, isto porodilište. Drugi lekar, ali srećom, eto, glavica je ta, mislim, ultrazvuk glavice pokazao da je ona u redu. Drugi porođaj je prošao dobro. Koji su vaši planovi opšti koraci kada je reč o zdravlju vaše bebe? Kako ćete se boriti? Pa evo već sutra idemo, prvi pregled je zakazan kod neurologa u Nišu, jer mi u Vranju nemamo dečeg neurologa. I tako krećemo. Kako se suočavate uopšte sa trenutnom situacijom i koje emocije preovladavaju u vašem srcu? Pa, ne znam, još uvek smo u šoku. Ja i porodica. Vaš suprug sve vreme bio vam je velika podrška. Njemu možemo da zahvalimo, je li tako? Jeste, jeste, da. Pored njega, li imate još članova porodice koji su uz vas? Imam, tu su njegovi roditelji, moja sestra. Je li imate možda neku poruku da uputite gledalcima ili uopšte nekome? Pa imam, da. Majkama, ja ne znam zašto stvarno, zašto se ćuti, od čega se plaše i da se toliko ćutija za svoju decu, da izađu, da odu sa zdravom trudnoćom, zdravom decom, a da izađu sa dijagnozom i da se ćuti, ne razumem. Eto, to mi nije jasno. Samo to. Ja bih ovaj naš razgovor privela kraju tako što ću vam poželeti zaista puno sreće u borbi za detetovo zdravlje i nadam se da će sve protići onako kako treba i onako kako vi želite i kako vi iščekujete. Evo, pogledali smo još jedan prilog akuškovsk nasilja, ali ja sam htjela Jelenu da pitam. Jelena, kad je već porođaj krenuo po zlu, zašto nije išla na carski rez? Zašto se forsirala da ide na prirodni put? Pa, ja tad u tom trenutku ne znam. Mislim, nijednog trenutka se nije razmatrala ta opcija, nijednog trenutka se to nije pomišljalo. Ja tad u tom trenutku, što mogu da zaključim, jeste da je doktor insistirao da se to što pre završi, jer je on morao da žuri u svoju privatnu kliniku u koju ima u Rumi, gdje su ga čekali pacijenti. Znači, njegova babica ga je uporno zvala da vidi šta se dešava. Prvo da ga pita šta se dešava, jer su moje sestre nju kontaktirale da pita šta se dešava, da li može da proveri, jer nemaju informacije, i da mu govori da ga čekaju pacijenti šta se dešava. Znači, tad u tom trenutku jedino to mogu da zaključim, kao i sad isto. Mislim, preko jedne bliske osobe sam dobila informaciju od babice koje su meni bile u sali, gdje je rekla kako je ona njega više puta molila da on uradi carski rez. Svakih pola sata mu je govorila. Ja najiskrenije to nisam čula. Nije se nijednog trenutka spomenuo. Mislim, zaista ne znam šta je bilo. Da li je mislio da će spuštanjem bebe uspjeti da me porodi lako ili prosto
zaista nema objašnjenja. Žene ponekad previde tu situaciju. Ja sam se konkretno porodila carskim rezom. Carski rez je jedna ozbiljna operacija i lekari zbog toga negde i više vole da je prirodan porođaj. Ukoliko je trudnoća normalna, uvek se ide na prirodan porođaj. To je nešto što ja ovako kao laik mogu da kažem i to su verovatno i vama rekli. E sada, naravno u situacijama kada dođe do toga da se dogode neke komplikacije, mora se pravovremeno reagovati da ne bi došlo do nekih posledica. Mi imamo neko i uključenje. Tako imamo nekoga na vezi. Prvo, dobroveče i ko nam se javi? Dobroveče, moje poštovanje. Malo će možda, malo specifičnija situacija jer želela bi da pružim punu podršku majkama u studiju i sve ovo što se gleda i da samo mogu da kažem da sve ovo je trajalo i 20 godina i 30 godina. Ja kad sam rodila prvog sina, prvo dete, ista situacija je bila kao sad što je kroz ove priče da se doktor pojavi pa ode u salu da porodi drugu ženu. Ja sam sa sinom primljena u Lozničku bolnicu 26. septembra 1995. Znači, možete misliti koliko godina to već traje, samo se sve ćutalo. Znači, zadnji moment koji je presudio da dete ostane živo je zahvaljujući drugom doktoru Srbislavu Markoviću, doktor koji me tad trebao poroditi, nažalost, više nije živ, a bio je načelnik odelenja. Znači, bukvalno dete je izvučeno, da ne kažem, plavo, modro, pupčanom vrpcom omotano oko vrata. Povratili su ga uz Božju verovatno pomoć i sve što kaže stručnosti, da kažemo, i lekara i drugog osoblja koje je jako ljubazno bilo. Drugu situaciju sam doživjela sa ćerkom koja je sa svoje 2 godine doživjela fras neurađenim analizama, već samo svojeručno napisanim u Domu zdravlja Krupanj, o kojem u poslednje vreme, mogu da vam kažem, se mnogo priča, ali se niko ne oglašava na tu temu, pa tačnije društvene mreže su pre 2 godine brujale o glavnoj sestri na pedijatriji Zorici, koja nije htjela da primi dete sa 40 temperaturom, koje je isto tako, kažem opet, verovatno Božijom srećom, voljom ili čime već preživelo, jer je nekoga prihvatio, ona je to odbijala. Znači, sljedeća stvar je ova zadnja koja je kod mog komšije u selu Likodrid, bebica pre 15 dana preminula greškom lekara. Utvrđeno da je greškom lekara, dete je poslato iz Doma zdravlja Krupanj u Loznicu. Organizacija Doma zdravlja Krupanj je na dnu dna što se pedijatrije tiče i uopšte opšte medicine. U Loznici isto što se toga tiče, čast pojedincima, čast starim radnicima, sve novo što je došlo, imam otvoreno, bi možda smela, ako smem u javnost, a mogu da budem gost, pa bi tad iznela, mnogo činjenica. Kakvo osoblje radi, kakve sestre rade u Domu zdravlja u Krupnju, ko je dao vakcinu treću za 3 meseca detetu, nakon koje detetu je pozlilo, vraćeni su kući u jedno selo, normalno, koje nije na dohvat ruke za 3 minuta da dođe hitna u Krupnju ne postoji. Znači, dete je transportovano za Loznicu, iz Loznice za Beograd. Koja je to vrsta bolesti, niko nije hteo napisati ni reći, ali sestra koja je bila pratnja iz Loznice do Beograda je dobila samo odgovor da ako kući ima dete, ne sme da dođe detetu svom od 24 sata nakon što je bila u prisustvu te bebe u pratnji. Znači, bebica je preminula, koliko znam, otac je u proceduri sudskog, da kažemo, gonjenja ili kako bih već to nazvala. Ukoliko je sudska procedura u pitanju, možda je najbolje da ne iznosite baš sve činjenice, da ne bi se naštetili postupku. Ja se vama zahvaljujem na svim ovim primjerima koje ste naveli za domove zdravlja koje ste naveli. Sigurno postoje određene, dakle, situacije koje se mogu identifikovati i u nekim drugim, možda domovima zdravlja, tako da je to nešto što generalno treba da obratimo pažnju i što treba da govorimo o tome, jer samo govorenjem o tome možemo da i uradimo nešto kao što se upravo i dešava.
Ja bih sad želela da prosto postavim još jedno pitanje ovoj strani, pa da krenemo i na moju levu stranu. Dakle, da li ovo može da se negde percipira kao svojevrsni linč na ginekologe? I zašto to ne bi trebalo da bude tako? Evo, ja da vas pitam sad konkretno, evo, možete vi, Nina, prosto, eto, vi ste imali malo drugačiju situaciju, pa prosto moramo da znamo da ne smemo ništa da generalizujemo. Kao da ste mi misli pročitali, jer upravo razmišljam o tome da nikako ne želim da osoba od koje zavisi dolazak života moje bebe na svet bude linčovana i da želim da kažem da ginekolozima također treba da bi pratnja recimo na porođaju bila podrška i ginekolozima. Dakle, samo da razgraničimo. To ne bi bio nadzor moja pratnja na porođaju, recimo moja sestra. Ne bi nazirala šta doktor radi. Primjera radi, ja sam sa nađom ušla u blok porođaja u 7.15 ujutru, porodila sam se u 5 do 7 uveče. Šta sam ja radila za to vreme? Ležala sam na krevetu. Meni bi sestra moja pomogla da dozove lekara ili sestru da mi obavi nešto, da mi recimo, pošto nemam vode, da mi ne daju da se pije voda, jer mora telo da ti bude, da li valjda spremno za potencijalni hitni carski, tako mi se čini. Ako sad ne grešim, ograđujem se. I onda da ode, da mi nakvasi gazu, da po ustima, da imam vode, da priča sa mnom, da mi brže prođe. Umjesto toga, meni su moje cimerke okolo bile. A šta kad se cimerka porađe, kada je otvorena 8 cm, ti tek počinješ, a ona vrišti pored tebe. Dakle, moja sestra meni na porađaju ne bi bila, ili drugarica, ne bi bila da nadzire tu lekare, nego bi bila meni moralna podrška. Naravno, dolazimo do tog pitanja mač sa dve oštrice, da možda ni ta podrška na porođaju nije dobra, jer ne znaju doktori da li bi on možda sve onesvestio tu kada vidi krv. To treba sve, dakle, sistemski rešiti. Ne možemo tek tako sad da ubacimo pratnju odjednom. Nisam ni za to. Pa da se desi neki kolaps, pa da neki napad na lekare, ne daj Bože, ili... Nego da se to sve, da se dobar proračun obavi koja osoba je u sali, to treba sistem da reši nekako. Evo sad, kad smo već iskoristili ovu priliku i nažalost, kad se desilo ovo što se desilo, pa smo glasniji, hajde da sad nešto se desi, da i u Novosadskom porodilištu, dakle, nikako ne nadziremo ginekologe i lekare. Mi samo želimo da obe strane budu spremne za to da novi život dođe na svet. I kada dođe, da onda ta žena, ako dete ima dijagnozu, kao moje dete što je, ima podršku i dalje. Ja nisam razmažena, nisam bezobrazna i tekako sam bila i fina i uljudna, ali me je to koštalo da vam kažem što sam bila fina i uljudna. Jer možda da sam napravila scene, možda bi moja nađa bila operisana ranije, a operisana je 11 dana posle, jer ja ništa nisam znala, nisam istraživala, verovala sam lekarima i eto, zbog pogrešnih procena u vremenskom smislu, nije se reagovalo na vreme više puta, nađa je upadala i u sepse, ja dete više nemam u sebe i zato mi je možda žao što nisam bila glasnija, eto, zato mi treba podrška. Možda neki advokat da tu ima, da ima psiholog, da ima sistemska podrška. A ja sam imala više podršku preko društvenih mreža od majki koje su, od ljudi koji su isto doživeli. Evo, Jelena, vi sada održavate trudnoću. Zapravo, trudni ste, idete na kontrole, moram da se ispravim, ne održavate, hvala Bogu, imate urednu trudnoću. Da li vi sada verujete vašim ginekolozima? Pa, znate kako, mislim, mnogo je teško povratiti to poverenje. Mislim, da li ću ikad moći, ne znam zaista. Trenutno, mislim, hvala Bogu, sve u najboljem redu. Vodim trudnoću u državnoj ustanovi, znači vodim u Domu zdravlja u Rumi, kod divnog doktora Dušana Mihajlovića, koji je, mislim, on stvarno čovjek obavlja svoj posao i svaki ultrazvuk i to ne traje 5 minuta, to traje po 40 minuta. To je sve detaljno pričanje, objašnjavanje. Kad vi nešto ne vidite, on kaže to je to, aha, vi tad još uvek ne vidite da je to, na primjer, ne znam, mozak, bubrezi ili nešto tako slično. I vodim privatnu trudnoću gdje ću se privatno u privatnoj klinici poraditi u Medigrupu kod doktora Slavena Nedeljkovića. Znači, vi sad imate dvostruku kontrolu trudnoće. Da. Znači, u državnom i u privatnom. Tako je. Iz mere predostrožnosti. Pa, mislim, prosto, mislim, da li ću verovati, ne znam, ikad, ali znate kako, mislim, nemam drugog izbora. Mislim, ja prosto moram da se odlučim, raspitala sam se, imala sam stvarno dobre preporuke za oba lekara, prosto sam morala da se opredelim. I izabrala sam njih, ja sam zaista zadovoljna,
sad to kako sledi, porodit ću se naravno carskim rezom u totalnoj anesteziji jer ne mogu da se porodim u spinalnoj zbog oštećenja koje je imam trenutno. Mislim, ne znam što da kažem. Ne verujem, ali prosto... Nadate se da će biti bolje. Da, molim se Bogu da će biti bolje i da će biti sve u redu. Mislim, to mi je jedino preostalo, jer verovati, mislim, da li će, ne znam, da li ću ikad moći, ne znam, zaista. Ja se nadam da hoćemo, svi moći da verujemo, ali za to je opet naravno potrebno vreme i potrebno je ponekad da se i podigne glas. Kao što sam rekla, vratit ćemo se dakle na priču o Luki, ali isto tako želim da kažem, vi ste, gospodine Dragane, pomenuli, dakle, pošto ste vi policajac, dakle, pomenuli ste da je veliki broj nesreća saobraćenih između ostalog sa motociklistima. Hajde da pogledamo ove fotografije koje su preplavile medije u poslednjim mesecima, da vidimo šta se to zapravo dešava. Kaže, dve porodice zajedno prolaze najveću tugu. Znači, ovde su momak i devojka poginuli zajedno. Ne znam da li ste pratili taj slučaj, šta se dogodilo. Na Beškoj, Majorski. Beška, da. Tako da, to su prosto neke, eto, situacije gde zaista motor može da bude jedno od, da kažemo, prevoznih sredstava gde možete da budete ugroženiji u saobraćaju više nego ukoliko se nalazite možda u automobilu ili u nečemu drugom. Ali vi ćete me ispraviti ako grešim, naravno. Opet sve je to do ostalih učesnika u saobraćaju. To je tačno, ali prosto vi ste negde slabiji ukoliko ste na motoru od nekoga koji je u kamionu u tom nekom smislu. Da, ja igrom slučaja pratim tu porodicu Majorski na društvenoj mreži i svaki dan, mislim, upućena sam u sve. Mislim, znamo i da je taj... Evo i kod Novog Sada dvojica motociklista poginula u saobraćajnoj nesreći. Počinila se, dobio 2 godine zatvora. 2 godine? Da, mislim, šta reći. Evo, to će nam neko iz Mupa objasniti. Da li je to odgovaranje? Nažalost, ali surova istina. Da li je to... Sudar kamiona i motocikla na putu Kragujevac Topola, jedna osoba poginula. Naravno, nije sigurno ovaj u kamionu, nego neko ko je vozio motocikl. Evo, ovo je zaista, ovo je iz našeg okruženja, iz regiona, supružnici poginuli na motoru, 3 dece ostalo bez roditelja. To su zaista teške priče i zaista negde treba da se obrati pažnja, upravo kada je vožnja motocikla u pitanju. Evo, vi imate, da kažem, neku ovako stručnu analizu na tu temu. Evo, ovako, ja ću vam reći, ja sam policijski službenik već 33 godine. Igrom slučaja, prošao sam sve nesreće, sve ratove, unazad 30-ak godina koja je zadesila ovu državu. Od države nisam dobio ništa, a i ne tražim, hvala Bogu. Ono što je bolno je izneti istinu, a istina je da nam stradaju svakodnevno i deca i uopšte ljudi stradaju u saobraćaju, da statistički podaci nisu adekvatno iznešeni. Kad uzmete činjenicu, bez obzira šta će ko da pomisli, mi imamo agenciju za bezbednost saobraćaja koja iznese, u jednom trenutku iznese niz netačnih podataka koje građani odmah upiju i tako je. Ali znate, rađene su neke analize i stalno se vrše apeli da se pažljivo vozi, neke akcije se dakle konstantno... Pazite, od tih silnih akcija svaki dan nam pogine neko. Od nove godine do danas je poginulo 15 ljudi. Znači, očigledno da nam model tih silnih pressing ili represivnih akcija nije uspeo. Ajde da promenimo malo, da napravimo zaokret, pa da počnemo da kontrolišemo autoškole koje na svom sajtu izbacio od 20 kandidata, svih 20 položilo. Prosto neverovatno. Kako god me neko shvatio, prosto neverovatno. 20 danas studenta na pravnom fakultetu i svih 20 položilo. Pa smo mi toliko talentovani. Ne bih rekao. Gledajte jednu stvar, a to je istina. Mi imamo u porastu broj saobraćajnih nezgoda u odnosu na pre 20-30 godina kad su se vozili Jugo i Stojadin. S tim što je manja smrtnost sada zato što ljudi voze mnogo bezbednija vozila sa airbagovima, sa boljim i novim vozilima, što je sasvim normalno da bude manja smrtnost. Ali broj saobraćajnih nezgoda nam je mnogo veći. Ranije su ljudi vozili i lošije vozila i normalno nije se koristio taj sigurnosni pojas koji danas, eto, dosta
pomogne ljudima u tim saobraćajnim nezgodama, ali ništa nismo učinili da smanjimo broj saobraćajnih nezgoda, da smanjimo bahatost i bezobrazluk na putu. Upravo sam to htjela da vas pitam. Da li je do bahatosti? Jeste, isključivo do bahatosti, isključivo do mobilnog telefona koji je faktor broj 1. U 90% saobraćajnih nezgoda se koristi taj mobilni telefon, skreće se pažnja na mobilni telefon, žuri se, juri se i to prouzrokuje da jedan pogled na telefon čovjek koji upravlja vozilom pređe od 30 do 50 metara. Znači, konkretno, ja odgovorno stojim iza toga, moje dete je poginulo da onaj koji je to učinio nije ga ni video. Upravo zbog mobilnog telefona, što je dokazano kroz veštačenje. Tako je, to smo čitali. Ili zbog eventualno tamo nekog jela, pića ili kako sam lep, prikazujem se u toku vožnje. Mi mora da probudimo svest. Mi definitivno kao narod imamo ozbiljan problem svesti. Znači, šta je ko učinio da ne dođe do toga? Ništa. Znači, ono što je negativno, mi brzo prihvatamo, ono što je pozitivno, guramo sa strane. I šta se dešava? Broj saobraćajnih nezgoda je sve veći, broj smrtnih posledica i teških telesnih povreda je sve veći. I onda ko je kriv? Kriv je motociklista. Znate zašto? Kriv je biciklista. Kriv je onaj koji je na onom električnom mopedu ili kako god da nazovem, ili pešak. Zašto? Zato što su oni ugrožena grupacija ljudi. Oni su slabiji, nemaju zaštitu i normalno njihov pad sa bicikle prouzrokuje povredu ili smrtnost. Evo, igrom slučaja radim taj posao pa svaki dan se susrećem s time. Jedan čovjek u nekim poznim godinama kada padne sa bicikle, ne mora da ga udari auto mnogo jako, on već dolazi u situaciju da ima ozbiljne povrede. To je ono problem, da mi kao vozači ne vodimo računa o onom drugom učesniku u saobraćaju, pogotovo kad je u pitanju biciklista, kad se približavamo motoru, deci koje stoje pored puta. Ne, mi samo idemo sa ideologijom, mi imamo prednost, mi vozimo. Zato što su nas tako naučili u autoškolama, zato što smo na kompjuteru učili da vozimo. To bi isto bilo kao kad bi vojnik vojske Srbije učio na kompjuteru da puca na onim igricama, a onda dođe do rata, Trećeg svjetskog rata, dođe i on ne zna pušku da uzme u ruku. Tačno. To je problem, da mi se suočimo sa činjenicama onakim kakvi jesu. Znači, jednostavno ne želimo da iznesemo pravu istinu. Autoškole su nam problem. Tehnički pregledi su nam problem. Nemoguće je da su se vi koji su polagali u autoškoli su svi dobili vozačku. To je prosto nevjerovatno. To nema u Japanu. Da, ali ja verujem da nisu iz prve. Ali nisu ni svi talentovani da budu vozači. Verite mi. I to je najveći problem. On ima vozačku, a znanje je nula. Kada bi pravili reviziju na 5 godina od tih vozača, znate koliko bi dobilo negativno? 90%. Zato što zaboravili su, ne znaju, naučili su kako su naučili trenutno preko kompjutera i to je to. Kada je to u praksi, to je sasvim nešto drugo. To je tačno. Ono što želim da kažem je da kada doživite ovakvu situaciju kao mi, ne postoji nijedna kazna koja će zadovoljiti našu familiju. Ne postoji nikako bogatstvo, blago na svetu koje može da zameni glavu moga sina. Ali ja mom sinu dugujem obavezu, dug i zavet koji sam dao da ću se boriti za istinu i pravdu. Kako za tragediju i istinu za mog sina, tako i za drugu. I kako ste stigli u tome? Na osnovu toga mi smo i napravili tu fondaciju koja je iz oblasti saobraćaja, što je jako osjetljiva i bolna tema, gde svi izbjegavaju, da vam kažem iskreno, taj saobraćaj, jer se opet ne iznosi prava statistika podataka vezano za saobraćaj i mi kroz tu fondaciju pokušavamo da damo moralnu podršku porodicama koje su doživjeli tragediju. Te porodice nam izumiru, jednostavno nestaju. Zatim, logističku, pravnu podršku, čak što više i materijalnu, koji je jako bitan faktor, verujte mi, da nama se javlja kroz fondaciju, to ćerka bolje zna, javljaju nam se ljudi koji nemaju sredstava da prate sudski postupak. Jednostavno, ne mogu da isprate. Treba platiti advokata, treba platiti neko veštačenje, ovo ili ono. Ljudi ne mogu.
ne mogu da izdrže. Drugo, nisu edukovani, nisu doživjeli onda u tom stresu, toj boli, oni se prosto izgube i to je taj problem koji mi imamo. Ja opet apelujem, ako imam vremena da kažem, apelujem na sistem, na državu da naprave model logističke podrške, znači psihološke podrške, ljudi koji su doživjeli određene tragedije, traume. Nebitno je da li je to iz oblasti akušerstva ili ono što su uvaženi gosti doživjeli, ili mi, ili eventualno nešto još gore. Znači, bez obzira, mi moramo naći model edukacije. Jer kod nas, kada se ide kod psihologa, mi to shvatamo skroz drugačije. Dobro, malo je to sad osavremenjeno. Da, stvari, to je psihoterapija, pa zašto da ne odemo? I ja i bilo ko od nas. Ja bih se samo nadovezala na ovo tato do sad što je izložio. Mi kada smo ušli u taj sudski postupak, mi smo zapravo videli koliko stvari mi ne znamo ovako, koliko smo needukovani kao ljudi. Ono što nam se plasira, to je ono što saznamo. I kasnije kontaktom sa svakom tom porodicom uviđaš u stvari isto da saobraćaj je veliki problem, kazna kao kazna ne postoji. I ako hoćeš da pronađeš propust, to nije propust kod jedne osobe, nego moraš da ideš par koraka unazad. Predugo traje, verovali ili ne, desi se da jednostavno predmet vašeg deteta stradalog u saobraćaju bude gurnut u fioku neku, nikad se ne sazna ni broj. Prođu godine, ne bude adekvatna kazna, ne bude kazne čak uopšte. Šta se sad dešava konkretno sa slučajem? Koliko se kada iznesete u javnost? Mi imamo sad za 31. januar zakazano ročište gde bi nam je u suštini ostalo samo presuda da se donese, obzirom da je to predugo otišlo. Dotična se nije pojavljivala iz nekih njenih razloga, jel te? To je trebalo da bude završeno davnih dana, obzirom da su činjenice takve i da je istina izneta. Da li ona je priznala, pretpostavljamo? Ne. Ne priznaje ni dalje. Onoliko koliko smete da kažete da ne ošte na postupku. Da, pa ne, mi smo bezbedni što se tiče iznošenja informacija. Mi smo zato i čekali taj neki bezbedni moment kako ne bismo urušili sam tog postupka. Ostaje pri tome da nije zaustavila svoj auto na prometnom delu puta gde sada da odeš ne možeš da ostaviš parkiran auto ni 2 sekunde da neko ne prođe i da se on u sljedećem momentu već sam zakucao u nju. Tako da do posljednjega momenta je ostala pri tome. A najveća kazna koju može da dobije? Ja se vidim, saobraćajno veštačenje je sve utvrđeno i bit će iznešeno. Tako da nijednog trenutka ne može osporiti to što kod nas, inače u tom nekom našem pravosudnom sistemu tako funkcionište i što nam je sud takav kakav jeste. Ja stvarno ne mogu da krivim predsjednika države koji je najmanje možda upoznat sa dešavanjem u pravosuđu, nego ministar pravde je taj koji treba da nešto napravi i napravi pomak. Ovaj problem razvlačenja sudskog procesa i mrcvarenja, to traje i datira unazad 10 godina. I ništa nije učinjeno. Ništa nije učinjeno, verujte. Evo 21 mjesec pod velikim pritiskom mog nekog skromnog znanja, naše fondacije i svega, možda će 31. se doneti konačna presuda. 14. put, zamislite, 14. put mi odlazimo na sud da bi neko, nešto što je čisto, jasno i glasno i zašto dobija veliku platu i privilegovana struktura ljudi, sebi daje za pravo da tako razvlači mrcvari porodicu. I samo da vas pitam, to sam već jednom postavila, koliko je maksimalna kazna koju vi zahtevate? Maksimalna kazna za ovo krivično delo je mizerno, ali je 8 godina. A ono što želim da kažem je, mi kao fondacija smo putem narodne inicijative napravili model, odnosno ja sam bio neki idejni tvorac, da napravimo predlog izmene zakona iz oblasti teška dela protiv bezbednosti saobraćaja. Tu se isključivo najviše akcija daje na 2 člana, 296 i 297, gde ću predati zahtev narodne inicijative u Skupštini i gde će Skupština imati model razmatranja ili eventualno usvajanja da se podignu kaznene sankcije, jer mislim da je jedino to model da se nešto kod nas učini, jer svi idu na onu, dobit će na nogovicu, dobit će kućni pritvor i jednostavno mislim da se ovim modelom legalizuje taj model ubistava u saobraćaju. Tako je. Prosto koliko porodice ima za koje nikad nisi ni čuo da im se desilo ovako nešto. Zato što nigde se ne plasira. Koliko se porodica javilo kad ste
oformili fondaciju. Vidite, svakodnevno se javljaju porodice sa neverovatnim sudbinama. Pa nama se možda jedno 40-ak do sada porodica javilo. Da, ali ja kažem, nekako to ne prihvataš uopšte tako. Više uđeš kao čovjek u sve to. Jer saosjećaš se sa svakim od njih. Znaš da si prošao već kroz to. Pa se boriš nekako ne bi li dokazao tu istinu, a neki... A znači njima vaša potpora. Da, njima puno znači ta podrška. A neki nisu ni u mogućnosti, a nemaju ni tu snagu što se kaže da bi izgurali prosto sve to. I uglavnom je svugde isti problem. Razvlačenje, ja ovom prilikom moram da kažem, bez obzira kako će to ko da shvati ili da smisli, ali nemoguće da su advokati, branioci, jači od sudija u ovom našem sistemu. Znači, vi imate advokate koji nemaju osjećaja. Svaka čast ima izuzetno dobrih ljudi u advokaturi i mojih prijatelja i koje ne poznajem, ali imate ljudi koji su nemilosrdni što se tiče advokature, nemaju empatije ni malo, samo im je novac na prvom mestu i oni su ti koji osporavaju, razlače, mrcvare i porodicu i stiču kao neko legitimno pravo da sud osporavaju u mnogim stvarima, što je, verujte mi, jadno, žalosno i bedno. Jest. Slažemo se sa vama u potpunosti, ali u svakoj branši, hvala Bogu, da ima i ljudi koji rade svoj posao kako treba. Ja bi se, mlade dame, opet osvrnula na vas. Koliko je teško, evo, vas da pitam, sada, na primjer, vi imate dva, koliko vaše dece imaju godina? Mlađi Simeon ima 4, 4 i po, a stariji imate i 7 i po. 7 i po. Da li oni i dan danas pominju Nađu? Pa trenutno sam ja u procesu razmišljanja o tome šta je dalje dobro s obzirom na to da se ja savjetujem i sa psiholozima i sa sveštenikom. Prošlo je godinu dana od Nađine smrti i stariji sve shvata, zna gde je Nađa, zna da se neće vratiti. Međutim, Simeon je imao 2 godine kada se Nađa rodila i nisam sigurna kako na njegov emocionalni razvoj može da se odvija. Prisutnost Nađina na ovaj način u kući, fotografije, priča o njoj, da li će to da se odrazi loše ili dobro. Za sada oni nemaju nikakvih problema. Oni sa osmehom na licu pričaju o njoj. Ja sam Nađu predstavila kao našeg anđela čuvara naše porodice i da je ona negdje gore srećna, da ćemo mi svi jednoga dana da odemo. Ako Bog da, da će to da ide po redu i da ne brinu ništa, da je to mesto gore na nebu, da postoji raj. Tako sam im predstavila da bi to bilo za njih bezbolno. Tako su i mene moji učili na kraju krajeva kada sam izgubila članove porodice, dede i babe. Mi sada svoj život dalje živimo tako što sam se ja, posebno kada gledam priču evo, gospodina i gospođice Lukinog tate i Lukine sestre, i sa Nađom u bolnici sam nekako, kad mi neko pošalje, tebi se dešava najgore, pa kada je Nađa preminula pa mi preko profila pišu majke da se meni najgore desilo, ja sada vidim njih dvoje kako dostojanstveno pričaju o smrti deteta koje je bilo uz njih 15 godina i shvatam da zaista ne mogu tako da budem nezahvalna da sam ja doživjela ono najgore u životu kada postoje užasnije vesti ljudi koji na dostojanstven način se nose sa smrću svog deteta. I htjela sam da kažem da smo mi našli način, sada bih evo iskoristila priliku da kažem da suprug i ja trčimo za grupu KTJ, odnosno grupa se zove Kote Juri, postoji profil na Instagramu, nas 200 trkača iz Srbije trčimo minimum 150 km za mjesec januar. Naše kilometre možete otkupiti svi, svako fizičko i pravno lice, na kraju mjeseca, odnosno može se već sad krenuti. 1 km je 10 dinara. Trčimo za Magdalenu Vlaški, koja boli od tumora na mozgu i pomažemo joj u terapiji, da sakupi za terapije koje su potrebne, jer je u principu hitno, kao i za svaku drugu decu koja boli od te dijagnoze. Približava se kraj mjeseca i ja pozivam sve ljude da mogu da pomognu tako što uplate SMS poruku, pošalju SMS poruku 142 na 2407 ili se jave na profil KTJ preko Instagrama i otkupe kilometre. Mogu da otkupe 100 km za 1000 dinara, to je zaista nešto minimalno što može svako i da odvoji, ali ako svako pomalo odvoji, mi ćemo jako brzo. Divna, divna humana akcija. To i akciju Mame za mame bih samo spomenula, pošto sada se bliži 8. mart, to bi bila treća po redu akcija koju ja vodim preko svog profila. Za mame iz bolnice se sakupljaju donacije. Ako bolnica odobri kao svaki put što jeste, onda ću opet sakupljati za vaučere. Samo kaži nam koje bolnice u pitanju. Za dečiju u Novom Sadu, pošto sam ja sama u tome za sada.
ako postoji neko ko je raspoložen, ko je uticana, raspoložen da to radi u Kragujevcu, u Nišu, možemo i da se povežemo. Za sada u Novom Sadu u pitanju su kutije sa poklonima, sa svim onim što mamama znači, a na sve te poklone dobiju i vaučere iz DM-a. Ovog puta ću se potruditi da to budu bogatiji vaučeri, s obzirom na to da smo prošli put donirali frižidere za sobe na majkama pratiljama, gde kaže Jelena da je ležala, gde sam i ja ležala, dok silazimo kod beba na 3 sata. Ti frižideri su neophodni, odnosno bolje je kada su u sobi gde su sad, nego kada imamo taj jedan u toj zajedničkoj sobi, s obzirom na to da su od nas dosta krali, ne znamo ko i kako, ali donese suprug iz ne znam kog mesta iz sela u Novi Sad, supruzi koja se porodila, ne znam, kulen, kobasicu, sir, to nestane sutra. Sada dobro, kada je taj frižider... Dobro, da prekinem to, moguće da su sestre sklanjale zato što nije u redu da se jede kulen, a da se doji beba. Ne, sad moram malo da stavim na stranu, dobro, sestara, da se malo nasmeje. Ne kažem, ne znam ko je krao, dakle, kralj može i međusobno, uglavnom dešavalo se. I mislim da je sada bolje i sigurnije da su frižideri tu na dohvat ruke. I to je nešto što ja mogu da kažem da se desilo zahvaljujući moje nađi. I zato mi je drago da mogu da sedim ovdje i da pričam o njoj kao bebi koja je postojala i za koju se zna danas da je postojala i da kroz ove akcije i dalje postoji na neki način. Hvala lepo. A Jelena, šta je vaša neka misija sada nakon svega ovoga što se izdešavalo i gde ste negde ušli u žižu javnosti sa ovom problematikom koju ste izneli? Ovako, mislim, prvo, naravno, posvetit ću se maksimalno svojoj trudnoći da to bude i da se ja malo psihički smirim od svega ovoga. Pa ništa, mislim, ono što najbitnije jeste ta tužba koja se mora desiti. Mislim, ja... Vi ćete zajedno sa Maricom ili svako posebno, kako ste to... Pa nisam sa njom o tome pričala. Zaista vidjet ću prvo sa svojim advokatom šta je najbolje, šta je najpametnije da se sad uradi. Jer čeka se i ovih da prođe 15 dana, kao što je rekla naša ministarka, da se ispita sve u Mitrovici, šta se dešava, taj sled događaja i svega. Ja prosto, mislim, zašto sad, posle 15 meseci? Zato što, znate kako, 3,5 meseca se borite da se nešto desi, da dobijete neke lepe vesti, da dođete u bolnicu i da vam kažu bar 10% respiratora je spušteno, a ono vam kažu bila je reanimacija i mislim sretnete se sa još jednom dijagnozom. Onda nakon toga desi se i ta sahrana i to sve i njegov prvi rođendan koji je trebao da bude, vi ne spremate prvi rođendan, kao što sam rekla, spremate nešto mnogo gore. Nakon toga mi se otac razboli i premine 5. decembra. Onda vas to sve, ono, dodatno vas dotuče. Onda vas ova priča sa Maricom promeni skroz i dobijete podršku svih majki. Ja moram da se zahvalim svim ljudima koji mi i dalje pišu na društvenim mrežama. Zaista sa mnom ima jako mnogo i ne mogu, nisam u mogućnosti da svima pojedinačno odgovorim i da se zahvalim. I ima jako puno priča koje su slične. Znači, hoću da kažem da nismo jedine i želim ovim putem da kažem svim majkama da ne ćute i prosto da pričaju o svom problemu, da probamo da promenimo nešto. Nadam se i molim se Bogu da će se nešto desiti i da ćemo uspjeti nešto da promenimo danas, sutra za bolje svih majki. Nažalost su morali da plate životi kako bi nešto moralo da se promeni. Da, uvek je nažalost tako. Mi smo negdje došli do samog kraja naše današnje emisije. Ja se zahvaljujem našim gostima što su želeli da dođu i što su podelili svoje životne priče. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. U nastavku sledi Telemaster, naša informativna emisija sa našom koleginicom Svetlanom Stanić. Prijatno.